Pozdrav, dragi ljudi, dobrodošli u novu epizodu podcasta Ubod kulture. Moja današnja gošća je Kristina Kovač i sa njom sam razgovarao o... Ta tri meseca sam imala da sedim sama sa sobom i da preispitujem sve unazad. I znaš šta sam osetila? Bes. Bila sam užasno ljuta. Jer sam se našla u situaciji da kao žena od 45 godina sedim u novoj zemlji u kojoj sam želela da dođem, Jarko i Žarko, sedim u novoj zemlji i razmišljam posle 30 godina uspešne muzičke karijere. Znači, ja nisam nešto sad užasno grešila u svojoj karijeri. Ja sam svoju karijeru vodila iskreno i onako kako sam mislila da treba, sa puno srca i sa strašno puno rada. Znači, posle uspešne muzičke karijere od 30 godina, ja sedim sa 45 godina u stranoj zemlji i tražim posao bilo kakav. Da. Zato što želim svoj normalan život, makar i od 45. do smrti kad god ona dođe. Ne dam sve svoje godine, ne dam svu svoju energiju, sve svoje nerve, ne dam ništa od toga, želim da živim normalno. Hteo bih se zahvalim Munchmallowu zato što podržava i deli iste vrednosti kao i ja i hteo bih se zahvalim svima koji me podržavaju preko Patreona i Paypala. Linkovi su u opisu. Uživajte. Kristina, dobrodošla, hvala ti mnogo što si došla. Hvala tebi što si me pozvao. I imam za početak jedno manč pitanje. To je, koji je bio prvi koncert koji te onako oduvao, da tako kažem? U životu? Da. Pa, ima par u mom detinjstvu na koje sam otišla vrlo uzbuđena. Jedan od njih je bio Spandau Ballet u Beogradu. Evo, pa toga sam se setila. Ne sjećam se koja je to godina bila, ali mislim negde 80... Pa, rane 80. Mislim da su kasne 80. Mislim da sam bila malo starija, već tineđaka. I sećam se, Aleksandra i ja smo, živali smo vrlo blizu Hale Pionir, bukvalno smo prešli u ulicu i bile na koncertu. I bile smo zaljubljene u saksofonistu. I tu postoji jako lepa priča suštinski, pošto tad smo odgledala da je koncert i potpuno bile lude za njihovom muzikom, pre svega, a i za samim bendom. I evo, godinama kasnije, znači sada moja dete ima 14 godina, mi odgledamo dokumentarac o Spandau Ballet, Daniel i ja, moj čovek, i ona je prolazila kroz sobu i zainteresuje to što je čula i sedne i odgleda sa nama i načisto otkine na Spandau Ballet, što je meni bilo potpuno neverovatno, s obzirom da današnje generacije ne verujem baš da im se to lako dopadne. I onda sam ja sela i napisala tom istom saksofonisti jednu poruku na Facebooku na koju je on meni odgovorio. I ja sam bila, znači, nije bilo srećnije baba tinejdžerke od mene tog dana. Tako da baš onako je lepa priča i potpuno normalan tip i pravi muzičar i umetnik. I jako sam tužna što su se raspali. Kasnije sam bila na beogradskom koncertu pre 2010. Kad su imali reunion, mislim ne deseta. I na meet and greetu, ali tad nije bio saksofonista jer kasnije je mu avion, tako da ga nisam upoznala. Ali taj koncert isto bio fantastičan i mnogo sam tužna što su se raspali, a da moje dete nije stiglo da ih vidite. Da. Stvarno držim pesnice i fige i sve što mogu da držim da se skupe ponovo i da odemo zajedno, bar jedan poslednji put. Vrlo moguće, pošto su mnogi bendovi tako pravili pauze, pa... A reci mi, ti si sarađivala sa velikim svetskim muzičarima i rekla si, čini mi se, jedno intervju, to što sam pogledao, pošto nema baš puno intervjua na YouTube-u, Vini Koluta. Koluta, da. Da si posebno ponosna na tu saradnju. Jesam, da. On je najveći bubnjara svih vremena. Jeste, mislim, za mene je najveći svetski bubnjar, jer ja od svih stvari u životu koje sam volela, ja ne znam koji broj je taj čovjek odsvirao, mislim, lično. Da, to je bilo vreme kad sam ja radila svoj album, jedini solo album u Nebranom grožđu 2007. I ja mislim, realno, da sam ja, pošto ja nisam
prava pevačica u smislu, ja ne volim da se bavim pevanjem. Ja, ako moram da se bavim pevanjem, onda to činim samo da bi te pesme uspela da izbacim u javnost, zato što ponekad napišem toliko intimne pesme da prosto ne mogu da ih dam nekom drugom da ih peva, nego moram ja da ih otpevam. Ali ja mislim da sam konkretno baš za taj album stala negde na sredini i da mi je bilo potrebno nešto što će da me motiviše užasno jako. I onda sam jednog jutra ustala i dobila potpuno ludu fiks ideju da zovem njega i da zovem Dominik Millera, kog je tata inače poznavao još iz doba života u Londonu, i tata i mama. On je bio klinče jedno od 17 godina, Stingov gitarista kasnije i sa mnogim drugima isto svirao. I onda smo zapravo preko Dominika došli do Vinija i ja se sećam da mislim da sam 60% najboljih pesama, mislim 60% albuma sam napisala kada sam dogovorila njihov dolazak, jer sam toliko bila... Inspirisana, da. I to je bilo strašno, to je stvarno bilo strašno. I ta tri dana u studiju koliko su oni snimali moj album, znači Vinio odsvirao sve pesme osim jedne, a Dominik, ja mislim, isto, ili tu negde. To je bilo bukvalno, znači, to je bio trenutak mog bavljenja muzikom koji će da mi ostane onako zabeležen u mozgu za uvek, jer... Jer, znaš, to je onaj sekund kad neko sedne, svetski muzičar tog kalibra, sedne i odsvira ti pesmu onako kako si je zamišljao u najluđim snovima. Ništa ne bi menio, nijednu činelu, nijedan udarac, ništa ne bi promenila. I to je prosto bilo to i to je, ja mislim, vrhunac mog bavljenja muzika. Pa on je imao interesantne saradnje, mislim, ne znam, solo albuma koliko je on imao svojih, možda ne nešto, ali sa drugim muzičarima, pa sa Zapom je imao saradnju, pa Jeff Beck, sad pokojni, nažalost, tako da je sa, da kažem, najvećim imenima sarađivao. Ali strašno raznovrsna muzika, znači od Zape do Melody Gardot, znači potpuno ludilo šta taj čovjek je ustao, ko je to široki sentiment da može sve da svira i sve podjednako dobro, nevjerovatno. A takođe si nastupala kao prateći vokal, to sam sad vidio u nekoj isto takvoj emisiji kao pripremu za ovaj podcast, pa sad nisam vidio kojim muzičarima ovaj... Sad ne znam na šta misliš. Stranim isto neki, spomenuti su. Ne, Aleksandra je pevala na Errol Brownovoj turneji gde smo obe bile predgrupa. Dobro. A Errol Brown je pevač grupe Hot Chocolate. Dobro. Te na toj smo turneji bile predgrupa, a ona je pevala i prateći vokale na njegovom koncertu. Ali generalno mislim da nismo nikome poznatog napolju pevala. Onda je ta Bojtika pogrešila. Ili je, pa ne znam na šta je mislila. Da. Ima bend koji se zove Bad Company, meni su bili nepoznati tih, verovatno znaš. Pa njihov pevač je snimao neki album u Londonu i znam da ne se neko zvao za to da pevamo i to smo pevale, ali ja mislim da to nije bio Bad Company, nego njihov bivši pevač. A evo sad je aktuelna tema, a ja je zovem Beovizija, ali to je u stvari, kako se to zove, pesma za... Pesma za Euroviziju. Za Euroviziju, da. Pa bi te pitao u tom smeru, ti eto sad živiš u Švedskoj, a realno... Ajde, to je i objektivno i subjektivno mišljenje, najveći bend koji je nastupao na Euroviziji, ABBA, koja dolazi iz Švedske. Pa bih te pitao, koje su to pesme bili ili bendovi koji su nastupali ili solo izvođači tvoji omiljeni na Euroviziji? Ikada? Da. Teško i možda, pitanje. Može i pesma, a može teško i naša, pitanje, naravno. Da. Tako da, ono... Pa vidi, ja sam odrasla uz... kulturu Eurovizije. U smislu, u našoj kući se to svake godine gledalo, mi smo to pomno pratili, navijali, davali bodove, tad nije bilo glasanja publike, tako da smo, znaš, samo gledali šta će žiri da izglasa, ali od malih nogu pamtim da mi je to bilo omiljeno doba godine i da su pesme bile jako dobre, mislim, za onako dobra predstava trenutnog stanja na pop sceni Evrope. Kao mala sam jako volela, recimo, onu čuvenu pesmu Bugs Fizz grupe. Kako veš? Neki tako, a la Julie, samo malo drugačije. Od domaćih Julie sam volela jako, to mi je bila neverovatna ta stvar, ali dobro, to su sva deca jako volela tad. Ali svih vremena, pa to te, mislim, vidi... Pošto sam ja dosta ovako starija, ne pamtim baš dobro neke periode, ali poslednji godina, recimo, mi je jako, jako draga ova portugalska od Salvador Sobrala. To me oduvalo me potpuno. I mnogo sam bila srećna što je pobedio, zato što apsolutno nije bilo bolje pesme na Euroviziji.
Recimo nastup i pesma Mons Elmerloa Heroes, koja mi je bila fantastična, onako baš pravi pop hit, ali nastup isto fenomenalan. I recimo taj nastup pokazuje koliko je pevačka harizma važna. Jer taj dečko je izgledao, nosio, energetski izneo tu pesmu i to je uradilo 50% posla, ja mislim. A inače sam sarađivala sa tom kompozitorkom. To je jedna od najuspešnijih švedskih kompozitorki s kojom sam ja davno, boga mi, pre jedno 8 godina imala jedan session gde smo ona, njen bivši muž koji je takođe vrlo uspešan i takođe kompozitor te pesme, pisali neku stvar. Ali nešto nije mi ta saradnja bila, jer nikad ne znaš zašto su ljudi raspoloženi tog dana što se tiče kompozitora kad se spoje. Tako da smo na kraju završili s nekom pesmom koja nije moj cup of tea, što bi rekli, neka onako denserica, ja nisam baš u tom žanru najjača. Ali svakako, Heroes i prošlogodišnji Almost Winner, Englez, Sam Ryder. To mi se jako dopalo i bila sam malo nesrećna što nije pobedio, zato što smatram da je to muzičko takmičenje i da je najvažnije da pobedi dobra pesma, no matter what. Tako da, meni je bilo krivo, ali mi je drago što se sledeća Eurovizija održava u Liverpoolu. Only fair. Da. Ali ovako kad pričamo, mislim, kako bi definisali koji je to žanr koji bi trebalo da se pojavi na Euroviziji? Ja mislim da je to neki pop. Ali ipak vidiš, toga nema više, mislim, izgubilo se. Vidim to. Da se ljudi ovde teško odlepljuju od one naše stare slike Eurovizije, u smislu svi kad kažu Eurovizija, svi pomisle šlager ili pomisle Ljiga ili pomisle, ne znam, Ljigava velika balada, grandiozna, to odavno nije tako. Ali ja se generalno borim i sa time da u razgovoru s ljudima ja vidim da svaki drugi čovek ovde je u fazonu da je Eurovizija da je to ono propali festival kič pesama koje ništa ne valjaju, da je to sve strašno, da je to samo politika, da je ovo, da ono. Ja mislim, okej, što se politike tiče, to jeste istina i vrlo iritira, ali ako sklonimo to na stranu, ja se ne bih mogla manje složiti sa tom izjavom. I mislim da je vreme da ljudi koji tako misle, ono, get on with the program, pošto, mislim, ne znam da su gledali Euroviziju skoro, ali pre svega Eurovizija u muzičkoj industriji u Evropi užasno bitan događaj, u smislu svi kompozitori jako žele da im pesma uđe na Euroviziju i da bude izvedena pred milionima ljudi. To je jedna stvar. Druga stvar, kompozitori čije pesme se tu pojavljuju su krem de la krem Evrope, u smislu to nisu neki B kompozitori koje su navatali štapom i kanapom, pa kao molim vas nam napišite za Euroviziju, to su stvarno uspešni ljudi koji smeštaju pesme i na albume i na, nemam pojma, kao singlove. Tako da, vrlo je to poslednjih godina kvalitetan predstavnik i presek zapravo zvuka, različitih zvukova koje u Evropi imamo na muzičkoj sceni. Što ti kažeš, pop jeste. Pop je naravno negde, ja mislim, postao odrednica za to da pesma mora da bude prijemčiva. Da. Kogod žanra bila. Pa možda je baš ABBA definisala to. Pa moguće, da. Inače, te godine je moj tata bio na Euroviziji i bili su u garderobi zajedno. To je čuvena anegdota. I tata nam je to prepričavao puno puta, smo ga stalno pitali za to. Jer je smiješno, pošto Korni grupa nije pričala engleski. To sam tek skoro saznala. I kad mi ispričao, kaže, mi sedimo, valjda nije bilo green rooma tada, ili ja nisam baš shvatila. Oni su sedeli svi po svojim garderobama i gledali Euroviziju. I kaže, sedimo s njima i ono kako teče glasanje, mi sve u sve većem bedaku, a oni sve srećni. Kaže, ništa se nismo razumeli. Kaže, oni pričaju engleski i švedski, mi srpski i to je to. Tako da je baš, ali mnogo smešno što tek skoro sam videla fotku sa te Eurovizije, jer ja nisam znala da je tada englesku predstavljala Olivia Newton-John, koja je meni i Aleksandri bila, znači, najveći idol detinjstva ikada. I ugledam sliku Korne grupe, ne Korne grupe, nego zapravo svih izvođača zajedno na polju negde, u Brightonu je bila Eurovizija, i ugledam ženu i vidim, poznata mi, pogledam ovako Olivia Newton-John. Ja sablaznut. Doduše, znam priču njegovu da je upoznao kasnije na Tokijskom festivalu u Japanu, kad je išao s Oliverom Katarinom, ali za ovo nam nije ispričao uopšte. A ona je bukvalno, ja mislim da je Aleksandri Olivia Newton-John najveći životni uzor pevački ikada bil. A od tih poznatih imena isto je nastupala Celine Dion, čini mi se, ili tako?
Jeste, mislim, da. Misliš, inače, da, jeste. Ne, ja ne mislim, tada, tada je već bila klinka. Tada još je rođena, vrlo. Da, jeste, i ona. Ona je, ali ne znam za koga, da li za Francusku ili Švajcarsku, pošto ona je iz Kanade, pa sad ono... Da, znaš šta, ja sam godina bila zbunjena, ja mislim da nisam odgledala tu Euroviziju i stalno sam mešala Celine Dion sa onom klinkom, što je bila jako mlada, što je pevala Žeme Žeme La Vie, ili kako meše. Da, znam. I stalno sam bila zbunjena, da li je to ista pevačica ili ne, onda sam shvatila na kraju da nije, naravno. Meni je bilo dosta simpatična i ona Nena iz Nemačke, što je Satelit, ona pesma, onako simpatična pesmica. Ovo sad pre 10 godina i tako dakle. Se Nena zvala? Jel Nena ili sam ja pomešao nešto? Ne, ti si pomešao sa onom Nenom, mislim da nije Nena, mislim da je nešto slično. Da, ali Satelit je pesma, čini mi se. Da. Tako da... Skoro sam imala ovaj vrstu, ajde kažemo vrstu diskusije na Facebooku sa nekim koji je tvrdio... Neko je postovao, u stvari Braku si je postovao ovaj čarobnog. I rekao da je njemu to remek delo i hvala mu. A onda je njegov drugar napisao da ipak nije bilo realno očekivati da čarobni prođe dobro na Euroviziji, zato što je samo godinu dana pre toga dotična Nena, ili kako se već zove, pobedila sa, kako je on rekao, potpuno istim tipom pesme. I onda sam ja odreagovala na to, pošto da bi izjavio tako nešto, moraš da budeš baš ozbiljan laik za muziku, zato što ta pesma, koliko god da se sećam kroz maglu kako ide, ali sam je namerno poslušala ponovo da osvežim sećanje, ne da nema nikakve veze žanrovski sa čarobnim, nego to su dekade između stoje, pošto je čaroban svoj najveći uticaj, to jest uzor našao u Motownu, mislim. Ili, ajde kažemo, Motown slash kasni Elvis. Da. Ali, i onda sam imala, raspravu u kojoj nismo našli zajednički jezik. Tako ali da dosta mi se puta desilo da razmišljam o tim nekim izvođačima koji su učestvovali na Euroviziji i da razmišljam, šteta što neka njihova pesma nije otišla, njihova najbolja, recimo, u karijeri. Što se nije to poklopilo da njihova najbolja pesma ode, jer onda bi razvali... A pričaš o domaćim ili generalno? Pa evo, sad u ovom slučaju o domaćim, ali generalno, mislim, to bi onda bilo... Ali, evo, ne znam... Koja ti pada na pamet pesma koja je trebala da ode, recimo, a da nije otišla, Naša? Da. To je baš teško pitanje. Meni je palo na pamet, pošto ja ne znam tada, mislim, nisam pratio, ali dobro. To je sad klasik, mislim, nisam bio tad rođen i dobro, to sve. Koja? Dado Topić i Slađena princeza. Da, odličan primjer, jeste. Jeste. A koja je otišla te godine? Ne znam. Znam da oni nisu. To bi morali da googlamo. Da. Čekaj bre, koja je otišla te godine? Nije Julia, to je neko slično vreme bilo tada. To je Da. Zanimljivo, vidiš. Dobro, u to vreme se biralo po ključu u Jugoslaviji, koliko sam kasnije čula, mislim. Nisam to znala kad sam bila mala, ali... Da. Ali, mislim, i tad je bilo. Moja prva Eurovizija ikada je sa 16... Jeba sam imala 16... Čekaj, ako je to bio neki maj mesec, 16 i po godine. Kad smo pevali Pratis Jokala, Baby Doll. I prvo smo radili Jugoviziju, tako se zvala tad. I to je poslednji put da sam bila u Sarajevu. I onako, to je baš jedno tragično sećanje, zato što je bila 91. i bio je 9. mart. Baš 9. mart. 9. mart, kad smo mi izvodili to finale kao Jugovizije. Ja mislim, u stvari, tad bilo je samo jedno veče takmičenje. I sećam se da je ceo Green Room gledao snimke iz Beograda. No i onako, tačno se, mislim, onako, ja mislim su umetnici većina, da kažemo, pošto bilo je slučajeva koji su me jako razočarali, ali većina umetnika ima jednu pacifističku crtu i jednu ljubav prema čoveku kao rasi. Tako da vrlo veliki broj ljudi je generalno protiv konflikta i rata i takvih stvari i neprijateljstva. Osećalo se u toj sobi jedno jedinstvo, ali smo svi znali da, mislim, iako sam ja samo 16,5 godine imala, prosto si mogao da opipaš u vazduhu tu brigu šta će sve da se izdešava u budućnosti. Mislim da je to bilo već onako, Englezi imaju super reč za to, palpable, opipljivo. Tako da, da. Ali isto tako je bilo jako zabavno i moj utisak o Sarajevu, u kom sam, ja mislim, samo tada i bila zaozbiljno, je dan danas predivan. Znači, taj grad, ja nikad ljubaznije ljude nisam i bolje domaćine srela nego kad smo tada bili tamo. Sarajlije su stvarno bili,
predivno. Svi hvale taj grad, naravno, ali kažu da se dosta promenio, ne što se tiče ljudi, nego ovako pa ne može da se ne promeni, po strukturi, da, mislim, tako da, da ove, mislim, u poslednjih pet, šest... Mislim, ne može da se ne promeni posle svega što mu se desilo i što su ti ljudi doživjeli, ja mislim, niko ne bi ostao isti kao da, što da, je bio, tako da. Nego koliko sam čuo, sad ne pričamo o ljudima, njihovim osobinama, nego kao da se ono kao struktura grada promenila, nešto su gradili, sad nešto, ne znam ko mi je rekao, kaže, pre pet godina sam bio u Sarajevu i sad sam bio u Sarajevu i kao, da, totalno različiti grad, ono, tako da, mislim, ja nisam bio, pa ne znam. Ja mislim, su ljudi najvažniji. Naravno. Ko šiša strukturu kad imaš ljude koji su super, da, i duh. I iskreno, mislim, u Švedskoj, kada mi je najveća pomoć trebala, kad sam tek došla i kada sam tražila posao i kad sam zamalo posle tri meseca bilo u fazonu, bože, ovo ne ide i ja nemam više love i moram se vratim nazad ako ne nađem posao uskoro. Meni je par Sarajlija, predivni ovaj, ljudi sa detetom malim, su mi ponudili smeštaj mesec dana besplatno kod njih da dođem i da nastavim da tražim posao i tih mesec dana je bilo presudno jer sam ja tad našla posao. Sjajno. I ostala i dovela porodicu. Tako da ja ovaj, nikad neću zaboraviti koliko me je ganulo to da od svih ljudi tamo naših, da to bude par Sarajlija, to jest gospođa i gospodin, moji prijatelji sada, ovaj, koji su to učinili za mene i ne samo to, nego su rekli, oni su otišli na odmor, naravno je bilo leto i rekli su dovedi porodicu, nisi ih videla, ono, četiri meseca nisi videla dete, nek dođu, nek budu tu, ono, koliko god, mislim, dok se ne vratimo. Tako da, onako, baš mi je to bilo, baš mi je priraslo u srcu. A reci mi, što se tiče Švedske, kako si se snašla, ti tamo radiš u IT sektoru, je li tako? Jeste, da, to je mnogo smešno zvuči. Da. I meni zvuči smešno. Pa znaš kako, ovaj, mislim, to ne znam koliko vremena imamo, ali to je užasno, meni je bar zabavna priča. Ovaj, i znaju moji pratioci na Facebooku, ja sam na Facebooku jako aktivna i meni je Facebook negde zamenio... Dnevnik. Pa, da, na primjer, ali sam htjela pre da kažem, zamenio mi je neku bazu podrške koju bi možda dobila s nekih drugih strana koju ne, mislim koje više nisu tu. I onda ovaj, svi ti ljudi su pratili zapravo, jer je cijela priča sa Švedskom počela, ja mislim, 2013. na primjer. Ja sam otišla 2019. A 2012. ili 2013. sam počela da sanjarim o tome da odem tamo. Onda sam za vreme X faktora, kad sam bila sudija, ovaj, otišla u Stockholm, organizovala sam sebi zapravo 12 dana put na saradnju sa njihovim kompozitorima, sam imala neke dobre kontakte. I to je bio prvi put da sam odrasla, otišla u Stockholm. I sećam se kao juče da je bilo, i to stalno pominjem, i Danijelu i Tariju, ovaj, znam tačno na kojoj sam ulici bila i gde sam bila i kakav je dan bio kada sam prvi put pomislila... Ovo je to. Znači, ovde želim da dođem i ovde želim da moje dete odrasta i ovde želim da mi živimo i da ja nastavim da ostvarujem svoje ciljeve i svoje snove baš na ovom mestu. Jer se sećam da je ono što me strašno ganulo i učinilo užasno tužnom je bio trenutak u toj uličici. To je, mislim, to je jedna velika ulica na Södermalmu, ali ovaj deo da sam ja bila jako mali i ide ovako uzbrdo pa nizbrdo, ali jako lepa ulica. Jedgatan se zove. I ovaj... Prosto je bio najgluplji, ono, neki zimski dan je bio, ali je bio još uvek ovaj dan i videla sam prosto porodice koje šetaju, ljude s decom. I samo me je trenutak jedan onako osvestio da sam shvatila da ne osjećam više fizičku negativnu energiju. Ja sam u to vreme je kod nas počela se osjećati, ja sam je osjećala na fizičkom nivou. I kad odem odavde u to vreme sam osjećala kako se taj teret se digne. Čim izađem i čim vidim ljude koji su rasterećeni jer žive normalan život sa normalnim snovima i ciljevima gde nije svedeno sve na to da li ćemo jesti sutra, da li ćemo imati za kiriju, šta će sledeće da nam urade političari i koji. Znači, prosto je ono što se zove normalan život i što smo mi svi zajedno zaboravili, nebitno uopšte, iz kog smo staleža, ko iz koje familije, da li sam ja Kovačeva ćerka ili nisam, to je stvar karaktera. Ti ako imaš empatični karakter, tebe ne može da ne dira sve što se ovde desilo u poslednjih 30 godina. I prosto ja sam smatrala, pogotovo što mi je dete bilo malo i što sam znala da ona treba da ima neku budućnost, ja sam smatrala da je to nešto što pre svega dugujem sebi.
jer sam već tada se približavala 40-im. U stvari, pa na ivici sam bila da napunim 40 tada. I prosto sam počela da sanjam o tome da odemo tamo. I smešno je što sam ja zapravo godinama radila na tome. To je sve počelo od snova i meni su se svi smejali. Svi su se smejali što ja sedim i surfujem i biram škole za moje dete koje će da ide za ko zna koliko vremena kao u tu školu. Ali ja, evo, škola u koju moje dete sada ide je škola koju sam ja izabrala 2013. Da. Znači, tada sam ja našla školu za Taru, jer je Tara vrlo rano pokazala muzički talenat i znala sam da neće da voli klasičnu muzičku školu, jer poznajem svoje dete. Probali smo, nije išlo ovde. I onda, evo je, danas mislim sebi ide u tu školu. Tako da ja sam strašno negde srećna što sam upravo počela od snova, jer su oni mene pokrenuli da ostvarujem. I na svu sreću imala sam priliku da to uradim na lakši način, ajde lakši da kažem, ako je učenje mađarskog lakši način, mada ja to ne bih tako formulisala, ali to jeste bio lakši način, da ja dođem do prilike da mogu bar da odem tamo i da legitimno tražim posao, da ne bude na crno, da ne bude u lošim okolnostima te vrste. Ti si znači ozbiljno shvatila onaj petogodišnji plan, ono kako ljudi planiraju pet godina. Jeste, mislim sam ga vrlo ozbiljno shvatila. I onda, zapravo, do samog kraja sam čekala da dobijem taj pasoš evropski i da vidim da li će to da mi uspe. I onda kad mi je uspelo i kad sam ja dobila taj pasoš za mene i za dete, pošto se i za dete dobija kad položiš te testove za mađarski, to jeste taj intervju, ja se sećam, znači, ne mogu se setim koji je mesec bio. U decembru sam zakletvu položila, tipa u februaru ili martu dobila pasoš. I znam da nisam imala ušteđevinu. U to vreme sam imala svoju preduzetničku akciju Zajedno smo lakše i za mršavljenje. I tad sam smršala 17 kila, zato sam je napravila zapravo. I imala sam neku zaradu od toga koju sam mogla da odvojim. I pozajmila sam neke male pare i otišla sam u Stokholm. Znači, ja sam bukvalno se spakovala za... Ono, sve sam rešila za mesec dana. Ono, dobila pasoš, spakovala kofere i otišla vozom. Pošto se plašim aviona i ne volim da letim. Ja sam rešila da odem vozovima u Stokholm. Tako da sam prvo sela na bus do Zagreba i od Zagreba sa takvom tonom stvari kofera. Da ja ne znam uopšte kako sam se dogegala do Stokholma. Uopšte mi nije jasno kako sam stigla tamo. Došla u iznajmljenu sobu i krenula da tražim posao. I moje iskustvo je takvo da je meni iznova i iznova ovaj život dokazao da kada imaš cilj i imaš energiju da juriš i da tražiš to što želiš da ostvariš, da ti to dođe. Tako da ja sam bukvalno bila na ivici posle ta 3,5 meseca kad nije išlo. I nisam nikako uspevala da nađem posao ni u muzičkoj industriji, ni na nekim običnim stvarima. Ja sam tad shvatila, ok, izgleda ću morati da odem na plan B, a plan B je bio da tražim posao da čistim. I bila sam spremna i na to, pošto ja nisam želela da se vraćam i želela sam da ostanem u Švedskoj i da dovedem svoju porodicu. I to je neverovatna priča, jer sam ja počela da tražim posao da čistim, dobila ponudu za posao da čistim, a umeđu vremenu postovala na taj moj strani profil da očigledno neće biti lako koliko sam se nadala i da ću morati da idem zaobilaznim putem i da sam počela tražim poslove za čišćenje i, bože moj, spremna sam na sve samo da se to sve ostvari i da moje dete dođe i da moj čovek dođe. I taj status je video čovek kog sam upoznala par meseci pre toga u Stokholmu, tražeći prostoriju za iznajmljivanje ako budem otvorila hor, to jest osnovala hor. I to je bio neki co-working space i ja sam išla tu na sastanak sa vlasnicima i jedan od njih je bio Englez, koji je inače jedan potpuno fenomenalan, vrlo čudan tip, ali fantastičan, izuzetno inteligentan, koji se ispostavilo da, pored toga što je bio nekada snimatelj i muzičar, takođe ima i svoju artificial intelligence startup kompaniju u kojoj radi 15 ljudi. I on je vidio taj status i javio mi se i bio u fazonu, sluši, vidi, ne znamo se dobro, bili smo na jednom sastanku zajedno, ali ja sam tad ponela tu biografiju moju i svašta ispričala su koji su mi ciljevi u Stokholmu, da želim taj hor da osnovim i tako dalje.
I on kaže, ti si ostavila na tom sastanku utisak, ti, mislim, pobogu ženo, ti si bila X faktor sudija. Potpuno je suludo da ti sad ideš da čistiš kuće. Ja kažem, slušaj, meni ništa nije suludo, jer ja sam došla ovde da ostanem i ako treba to da radim, ja ću to da radim. To je posao za poštene ljude, mislim, da. Nema tu ništa suludo. I on je bio u zonu, ne, čekaj, moramo nešto da smislimo. Ove, popili smo kafu, pričali smo malo to, muzika, šta, da li može nešto s muzikom, da li on zna nekoga, ne. I obećao je da će da razmisli i bukvalno mi se čovjek javio u roku od 3 sata. Ja nisam ni znala za taj startup njegov. Javio mi se i rekao, slušaj, ja sam tebi našao posao. Ja sam bila u fazonu, čekaj, stani, šta, kako? On me pitao, jesi ti radila nekad u muzičkim softverima? Rekao, ceo život radim u Cubase-u, da. Vidiš, kaže, ja imam startup i mi imamo jedan program, softver, koji, ovaj, u kom se radi takozvani labeling podataka iz machine learninga. Ja, naravno, kao duduk slušam što mi priča i nemam pojma ni o čemu. Ove, i kaže, to je suštinski, ako si radila u Cubase-u, vrlo sličan program tome, samo što ti ređeš neke labele, ne znaš šta. I kao, znaš, u mom startupu nama treba neko da to počne da radi, a plus, već smo na ivici da nam treba i office manager, pošto nemamo nikoga ko brine o tim stvarima. Šta ti misliš to? Rekao, ja mislim sve najbolje. I onda sam išla na jedan, drugi, treći razgovor kod njega u firmu, i naravno ima partnere, čovek. I, mislim, to su ljudi kojima stvarno dugujem neverovatno, zato što to, taj nivo poverenja koji su oni meni ukazali time što su mi dali taj posao, koji sam ja naravno kasnije vrlo opravdala, jer ja mislim da svi naši ljudi koji odu napolje budu multitalentovani radnici, u smislu mi možemo multitasking ozbiljan da handlujemo, ovaj, mnogo veći nego oni tamo, ja mislim. Ovaj, ali svakako, znači, zahvalnost ogromno osjećam prema tim ljudima, jer su mi dali šansu. Mislim, mogli su da kažu, slušaj, ona ima 45 godina u tom trenutku, nikad 9 to 5 job u životu celom svom nisam imala, znači nikada. Znači, radi prvi put, u svojoj zemlji je bila kao celebrity, javna ličnost, kako god se to zove, i oni su meni dali šansu. I ja sam, ono, sa probnog ugovora prešla na stalan u roku od mjeseca i po dana, sa minimalne plate prešla na veću u roku od mjeseca i po dana, i za mjesec i po dana rada tamo ja sam, ovaj, shvatila da mogu da dovedem dete prvo i moje dete. Znači, ja sam se zaposlila u septembru, ne lažem, nije mjesec i po dana, okej. Okay. U septembru sam se zaposlila, Tara je došla 15. decembra u Švedsku, upisala školu na polugodištu, a Daniel je došao u februaru, tačno kad je pandemija kretala, i naša kuca Milica od 17,5 godina. U stvari, imala je 15,5 tada. Tako da, eto, to ti je priča o Švedskoj i ja nigde ovo nisam ispričala. Dobio si sad potpuno u ekskluzivu. Da. Ali, ovaj, ali ja volim tu priču. Ja sam strašno, ja sam jako srećna i ponosna što, se, što je baš tako. Jesam. Da, ono. I vidi, jedna mnogo lepa stvar, osim činjenice da danas živim u Švedskoj i da sam dobila šta sam htela u tom smislu, jako lepa stvar je što postoji ogroman broj ljudi koji me pratio na tom Facebooku, koji je tu priču od početka do kraja ispratio. I oni su svi bili, mislim, frapirani. Oni su svi verovali da ću ja to da uspem, ali opet, nije, znaš, kad kreneš od onog početka 2013. gde ja sanjarim o školama za svoje dete i kao nemam način da odem tamo, a onda 2019. ja dođem tamo, dobijem posao, znači ja sam njima sve izveštavala, to su bili snimci, je, danas su me nastalno su me prebacili, sad mogu da dovedem dete, to je najveći dan radosti u mom životu bio što će da mi dođe dete koje nisam imala 4 meseca, mi se nismo odvojili u životu na 3 dana, a ne na 4 meseca. Tako da ti ljudi su dobili jednu, onako, mislim, dobila sam gomilu poruka, podrške, da su ljudi bili u fazonu, e, svaka čast, ti si nama pokazala da to može, mislim, znaju ljudi da to može, ali ponekad izgleda mnogo teže nego što jest. I onda meni je to mnogo značilo. Vratilo mi je veru u to da prosto sličan sentiment ljudi se nađe, eto, na virtualnoj mreži, bukvalno, i daju jedni drugima nešto. Oni meni poklone nešto, ja njima poklonim nešto. I to je razlog što, recimo, nisam nikada odustala od društvenih mreža i od svog pristupa istim, bez obzira na pakao u kojem je se život pretvorio. Da. Zbog toga što su mediji krali i bukvalno krali, mislim, čak i sa zatvorenog profila, tako je sve počelo, krali nešto što sam pisala svojim prijateljima na zatvorenom profilu, ali bože moj, mislim, zato kažem, tvrdoglava sam i toga se ne odričem, no matter what, jer se meni tako sviđa mi se da imam
podršku koja mi treba od strane ljudi koji vole moju muziku i koji, na kraju krajeva, koji su zavoleli mene, jer su me upoznali, jer ja nisam javna ličnost na Facebooku koja piše i isključivo promoviše svoje nove, ne znam, pesme ili projekte. Meni je to neinteresantno. Ja sam Kristina, onakva kakva sam kod kuće, takva sam uglavnom i na Facebooku, tako da mislim da su me dobro upoznali i da vole pravu mene, a meni to puno znači. Pa eto, ja tu nalazim isto sličnost, pošto sam ja krenuo Radioaktivnog komarca 2014. I isto je bilo ono u početku, ono, prvo 1000 pratilaca, pa onda ono, se to povećavalo, ali u početku niko nije ni verovao u tu priču, kao šta u Srbiji, kultura, umetnost, koga briga, vamo tamo. I evo sad, ne znam, na Facebooku 260.000 pratilaca. Wow, na oh my god. Instagramu 100 i nešto, 1113, ne znam. Tako da ono, samo je poraslo, ovaj... Ali nebitan taj broj, nego ta količina poruka, pa koliko su se stvari menjale neke, ono, pošto sam ja krenuo isto, jedne godine sam imao tu kao promociju neafirmisanih umetnika i, ovaj, i prvo je bilo kao na YouTube-u da 5 minuta predstave svoju kao neku umetnost i to mi je, meni je bio plan da spojim bukvalno celu Evropu, ceo svet, ono, da to bude kanal gde će u 5 minuta svako predstavi nekako na svoj način svoju umetnost. A onda sam otvorio sajt gde je bio radio online 24 sata. Wow. I ovaj, tu je pičila muzika besplatno. Pritom sam napravio kao ovaj, takmičenje bendova gde su ljudi glasali kao koji će bend da... Ovaj... Tako da se razvijala priča na čudne načine, a umeđu vremenu sam naravno pisao zanimljivosti sveta kulture o našim ličnostima, stranim, ali one koje ja cenim. Razumem, da, pa naravno tvoje podcast i pa, da. Tvoja cijela priča i naravno ćeš da radiš nešto što se tebi sviđa. A podcast je došao 2021. u aprilu i od tada, evo, već nema stajanja, znači skoro sto nedelja, ovaj, svaka čast. Bez prekida. Mislim, da... u današnjoj Srbiji to izvesti stvarno je za svaku pohvalu i poštovanje. Čak sam uspio nađem sponzora, iako, naravno, moji stavovi, eto, se ne poklapaju, naravno, sa, ajde da kažemo, vladajućim strankom i tako to, što zna da bude, ovaj, vrlo, da kažemo, zeznuta i tako da kažem. Ali, ovaj, sa druge strane, teo sam kažem ovo što si ti rekla za tenziju. Da, kad smo prijatelji i ja izašli ovaj, u Benakibu pre par godina, bilo je ABBA veče baš ovaj, na gornjem spratu i sad nisam ja neki fan grupe ABBA, ali vidim nešto opušteno, nešto sve, ono, nekako dobra energija neka. Kad ono sve stranci. I onda sam tu skapirao kao, pa to zato nema kao stresa, nema tenzije, nema... Ali vidi, to je... Da. To je tužno. Da. Meni je to meni to izaziva tugu. Ja se sećam recimo ta 3-4 meseca kad sam bila sama u Stokholmu i tražila posao. Znači najlepše doba, ono proleće i leto u Stokholmu. Onaj grad prelep, znači Stokholm je prelep grad. Ja šetam i znači mene je na dnevnom nivou me je cepalo to koliko negde se odvija paralelno normalan život i šta smo mi sve kao narod prošli poslednjih 30 godina i koliko je to greota i koliko je strašno doći u tu situaciju da ti godine ukradu političari koji to rade za svoju korist, na kraju mislim, tu pola poštenog čoveka nismo našli u celoj priči poslednjih 30 godina. Lažem, možda jednog, ali to nećemo nikad znati pošto nije ostao, nego je nestao. Tako da... To je meni najtužniji deo. Da. To kad vidiš normalan život, kako čovjek treba da živi i da shvatiš da si skoro zaboravila. Ja nisam skoro zaboravila, jer da sam skoro zaboravila ne bi nigde ni išla, verovatno. Znači, mene nije napuštala ta slika normalnog života ne iz inostranstva, iz Jugoslavije u kojoj sam rođena, iz mog detinjstva u kom sam rasla. To je tada bio normalan život. Život koji je vredan onako, življenja, mislim, da. Bukvalno. I onda se, mislim, onda su stvari samo išle nizbrdo i išle su nizbrdo toliko, onako, ko kuvanje žabe, da ne primetimo. Pa neće, valjda, pa pa dobro, proći će. Da. I tako prođe naš život. Mene je zato uhvatila potpuna panika tada kad sam krenula da gledam odlazak u Švedsku. Mene bukvalno panika oterala da odem, jer sam shvatila da je meni život, da je meni najbolje godine mog života su prošle u mom ulaganju sebe u svojoj domovini, da će svima nama biti bolje. Nisam ja radila za sebe. Ja sam to čime sam se ja bavila u svom poslu, to je jedna stvar. To radim za sebe jer volim i uživam u muzici i to je moja ljubav najveća i moj životno opredeljenje i posao. Ali sve ovo drugo, to moje
insistiranje na tome da ovde mora da bude bolje i ta moja želja i angažovanje na sve moguće načine da ovde bude bolje, to prosto je bilo, nažalost, uzaludno. To je bio moj utisak. I kad sam, kažem, otišla, ta tri meseca sam imala da sedim sama sa sobom i da preispitujem sve unazad. I znaš šta sam osetila? Bes. Bila sam užasno ljuta. Jer sam se našla u situaciji da kao žena od 45 godina sedim u novoj zemlji u kojoj sam želela da dođem, Jarko i Žarko, sedim u novoj zemlji i razmišljam posle 30 godina uspešne muzičke karijere. Znači, ja nisam nešto sad užasno grešila u svojoj karijeri. Ja sam svoju karijeru vodila iskreno i onako kako sam mislila da treba, sa puno srca i sa strašno puno rada. Znači, posle uspešne muzičke karijere od 30 godina, ja sedim sa 45 godina u stranoj zemlji i tražim posao, bilo kakav. Da. Zato što želim svoj normalan život, makar i od 45. do smrti kad god ona dođe. Ne dam. Ne dam sve svoje godine, ne dam svu svoju energiju, sve svoje nerve, ne dam ništa od toga, želim da živim normalno. A to je ono što i Kipling rekao, on je njegovoj najčuvenoj pesmi, ako možeš, ono da iz početka, mislim da ono, gledaš propast svega što si gradio i da iz ponovo, iz temelja, onda si čovek, mislim, tako da... Eto. Da. Mislim, da. To sam sad parafrazirao, ali on pesmi svašta kaže, između ostalog, i to je jedna od rečenica koju je rekao. A recimo što se tiče Švedske, šta je tu interesantno ovako što se tiče građevina, muzeja, šta ti najviše voliš, ajde, od tih? Meni je arhitektura Stokholma potpuno prelepa. Znači, ja ne znam, bila sam u mnogim evropskim metropolama, ali Stokholm ima nešto specijalno. Jedna lepa stvar koju je moj Daniel primetio kada je on došao na tog leta u posetu na mesec dana, na 20 dana, prva stvar koju je rekao, kaže, Kristina, je tebi jasno da je ovo mogao da bude Beograd, da se nisu desile sve one stvari koje su se desile. Da se nije desilo poslednjih 30 godina, nego da su se desile, da se desilo drugačijih 30 godina, boljih i normalnih 30 godina, danas bi Beograd bio ovo. Zato što prosto Švedska vajbuje kao stara Jugoslavija, što je potpuno fantastično, mislim. Oni prosto vajbuju takvom nekom... Mislim, naravno da su mentaliteti drugačiji, ne može da se poredi. Naravno, mi smo užasno strastveni, emotivni, na napolje. Oni su uzdržaniji u tom smislu. Pre svega, ja smatram da su oni stidljivi. Mm-hmm. I vrlo često se ljutim. Jesu hladniji ovako. Da. Pa to je, vrlo često se ljutim na naše ljude zato što uporno pričaju da su Švede užasno hladne, da s njima nije moguće uspostaviti nikakav kontakt. Znači, to je ortodoksna glupost. Ti ljudi uopšte nisu hladni. Oni su samo naučeni da budu jako stidljivi i da jako poštuju tuđe vreme, prostor i slobodu. Tako da, moje iskustvo sa svima u Švedskoj koje sam upoznala je takvo da oni možda neće sami inicirati stvari, ali će na svaku inicijativu da odgovore užasno ljubavno, ljubavno, dobro je. sad Daniel sedi kući i kao, molim? užasno ljubavno, užasno fino, sa užasnim poštovanjem tebe kao osobe. Tako da, od toga da sam ja posle recimo 3 meseca na tom prvom poslu, svi su znali moju životnu priču, naravno, i da ja dovodim dete i čoveka kasnije i kuće. I znači, na mojoj žurci, sedeljci sa 5 ljudi, ono, useljenja u prvi iznajmljeni stan u Stokholmu, došlo mi je 5 kolega i doneli su poklon za useljenje meni i mom detetu koje nikad nisu upoznali, staromodne, predivne, bele klizaljke, nove novcate. Znači, to nije jeftin poklon, mislim, to košta novac. Da. Ja sam bila frapirana potpuno. Zato što su oni čitav ujdurmu smislili kako da saznaju od mene koji broj cipela nosim, što su i uradili. A za dete su pitali kolegu koji ima devojčicu od 14 godina, ona je tada imala 11 i po, i kao pogodili su broj za dete. Tako da, mislim, mene je ta vrsta truda oduvala potpuno posle 3 meseca. Mislim, možeš misliti kad i kod nas posle 3 meseca nekoj koleginici koja je došla, ne znam, iz Rumunije ili odakle god da radi ovde, neko kupovo detetu poklon, mislim, te vrste i ne znam, prosto, znači... Znači, ljubaznost je neka osobina... Ljubaznost je jedna vrsta humanosti velike.
E sad, vidiš, to je jedna strana. Onda, recimo, odnos prema pandemiji je mene jako razočarao, ali postoji objašnjenje za taj odnos, a to je jedna neverovatna ljubav prema ljudskoj slobodi koju oni imaju i na koju su navikli decenijama i vekovima, verovatno. Drugo, ogromno poverenje u vlast. Znači, njima se prosto zalomilo da je šef njihove, ove, kako se zove, Bože? Mislim, znam njegovo ime, nego... Ne, šef ove državne, bre, kako se zove, agencije za epidemiološkog centra, ili kako se zove, zaboravila sam. Ovaj, taj Anders Tegnell, da je on prosto svojevrsni ludak. Mislim, moram priznati da me podsjetio na neke druge svojevrsne ludake, ovaj, od kojih sam otišla. Ali ovaj, svakako, zalomilo im se slučajno da im je takav čovjek, ili slučajno, ili greškom nekom, da im takav čovjek bude na vrhu te piramide i da prosto politika koju izabere bude toliko rizična, jer stvarno jeste bila rizična, mislim. Švedski koraci u trenutku kada je pandemija tek kretala i kad ceo svijet nije znao u šta će da se pretvori, da li će biti vakcine, neće biti vakcine i kakva je to zapravo bolest, to je bio jedan ogroman rizik. Međutim, Švede su prosto pune poverenja slušale šta im govori osoba sa televizije, vlast, kogod je bio zadužen za to. I oni su ljudi nastavili sa svojim sportovima, sa svojim džoginzima, sa svojim restoranima i kafićima i bili negde uzdah cele ostatka Evrope, jer su svi žudeli za tom vrstom slobode, jer su mnogi bili zatvoreni, što sam sigurna da ne je bilo ni malo prijatno. Ali eto, kažem, svaka situacija ima svoje oštrice, što se kaže, jer ja sam morala da zakačim taj COVID. Ok, nisam ga odmah zakačila, ali moje dete išlo u školu, mislim, moje dete ide u školu, niko ne nosi maske i ne daju da nosiš maske i, mislim, kako neće. Tako da, sve to ima svoje. Ali, kažem, sve ima objašnjenje i treba ući što dublje i što brže u srž kulture jednog naroda da bi razumeo zašto se ponašaju na određen način. Ali, kažem, niti su hladni, niti su neljubazni, niti mrze strance, ništa od toga nije istina. Znači, nigde veće poštovanje nisam videla u odnosu na čoveka kao jedinku. Pa i teško da zemlja, eto da kažem, sa takvim umetnicima može bude ovaj, toliko hladna, jer, mislim, imamo u kinematografiji najbolji režiser Bergman, pa, mislim, onda muzički bendovi je neki koji nisam ni znao da su, ja nisam znao da su Cardigans i švedski, yes, uopšte, Roxette, yes, ili tako? Jesu i oni, Europe, da. Jesu, tako je. Tako da, ono, baš imaju ove jake bendove. Pa i Karola koja je pobedila u Rimu, da, 91. Jeste, da. Mislim, oni pre svega imaju muzičku industriju, da. Pretalentovanu, u smislu ljudi. Da, jeste. I ovaj, ali eto, interesantno je to, ti si izabrala Švedsku, izgleda ta zemlja stvarno dobra, jer ja, na primjer, kad sam bio u Londonu, ovaj, pošto sam bio par meseci nešto na nekom kursu, to sam ispominjao u par podcasta, ali nisam spomenuo tu priču da sam pričao i sa Italijanom, i sa Špancem, i sa Tajlanđaninom, i sa nekim Ukrajinkama, dobro, Ukrajina, jasno nam je zašto je tamo loše i to sve, ovaj, ali recimo Italijan kao loše u Italiji, Španac loše u Španiji, kao bežimo odatle, Tajlanđanin loše je na Tajlandu, ja rekao, pa da je dobro, ono, mislim, ono, ja sam mislio da Italija i Španija su dobre zemlje, ono, što se tiče svega, standarda, ono, nisam možete razmišljati na taj način, ono, kao, ma jo, kao, pali mi ovo Ameriku, kaže, ovo je Italijan, pa onda, ovaj, kao, ovaj Španac, ja sam novinar, nemam ja tamo nekog posla, kao, tako da je vrlo interesantno da, eto, tim nekim zemljama gde sam ja mislio kao da je super, ono, kao, uopšte ni tamo nije neka idealna situacija. Očigledno, Skandinavija je drugačija. Mislim, uvek su oni bili po standardu. Ti ćeš čuti i njih da kažu da je drugačije ono što je bilo. Da. Mnogi stariji ljudi, starije generacije Šveda tvrde da Švedska nije šta je bila. Da. Mislim, i ja sam sigurna da je to tako, ali, mislim, sve se menja i svugde se menja. Evo, sada sam ja u situaciji da moj ko kompozitor, ko autor pesme koju sam napravila, moj prvi ožiljak na duši za pesmu za Eurovizije, tim, bude u fazonu, brate, Engleska je havarija sada. On je očajan zbog Brexita, on je očajan zbog cijele priče, njima se sve ljulja, financije, kulture, sve im je onako na vrlo, vrlo lošem, u lošem trenutku sada, i čovjek je očajan. Tako da, mislim, ok, nama će uvek naši problemi da izgledaju najveće i da se razumemo, naši problemi, ovi koji imamo u poslednjih 30 godina, su stvarno osnovni. To su osnovne ljudske potrebe koje su ugrožene. Ako zaboravimo samo najosnovnije, tipa hrana,
ono, da imaš gde da živiš, da ne kisneš, da se ne smrzavaš. Ako sklonimo to na stranu, prva sledeća je dostojanstvo ljudsko koje je non-stop ugroženo i pod napadom i osjećaj za mislim, pa evo, za pravdu. Da. I pa evo, iz moje priče, ja sam teo da se bavim novinarstvom ovako, jer išao sam po redakcijama i na radiju, ali svuda sam bio zadužen za kulturu i umetnost, znači nije to bilo ono nešto kao... Međutim, ja sam vidio da to nije ispravno i nisam se, hvala Bogu, nigde tu zaposlio, jer ono, ne bi volio da sam bilo gde bio zaposlen, čak i na tim radio stanicama koje uopšte nisu ni kompromitovane nešto previše, ali onda sam posle shvatio da, znači eto, pokrenuo sam svoju priču i onda kad sam pokrenuo svoju priču, ni tu nemaš neku, imaš podršku od ovih ljudi koji te prate i to je sve u redu, ali od sponzora, od, znači niko neće da ti pomogne da nešto promeniš, a ono, a opet ovi kanale sa druge strane, pošto vide da si ono protiv, i onda oni neće isto da ti uspeš, tako da ne da ti uspeš, nego da, ja gledam da je to neka kolektivna priča, da, znači ako doće ovde neki nefirmisani umetnik, posle će dobiti šansu kao što se dešavalo na nekom koncertu, nešto, tako to, videće ga neko, pozvaće ga. Mislim, i onda nije mi jasno, znači ti nećeš namerno radiš protiv svoje države, tako da ono, tako da mi je to bilo mnogo teško, ono, i da razumem i da shvatim, i što ti kažeš, izazvalo je bes veliki u meni, ali eto, to je ono što, čime se borim i eto, ajde, na neki način. Ne, svaka čast, znači, ova vrsta borbe koju ti biraš je vrlo i teška i vrlo za pohvalu, u smislu treba imati entuzijazma, pored svega, za to. A to je ono što prvo presuši u ovim okolnostima, mislim. Entuzijazam je najteže održati, naročito za nešto što je projekat koji ima taj kulturni moment. Znaš, da zoveš pristojne ljude, da nema... Znači, nije to ono uspeh preko noći, pa sad lako ćemo, kako ćemo, lako ćemo, nego je teško. Svaka čast. A eto, kad smo kod kulture, ime tvog oca je duboko ukorenjeno u našu kulturnu baštinu i teo sam da pitam, koje su to bila neka imena koje si ti upoznala kao dete još dok si bila i koja se tu kretala? Mislim, to su ogromne imena. Pa vidi, moje detinjstvo u tom smislu jedno tako lepo, sigurno i spokojno mesto i uključuje, da, i takve događaje i takva upoznavanja. Ali tata je strašno mnogo radio, ceo život je jako mnogo radio. I suštinski moje najveće poznavanje zapravo tate iz detinjstva je kroz njegove projekte. Jer sam ja jako volala da se uvalim, da me povede u studio šta god da radi tog trenutka. Tako da, znaš, evo, imala sam skoro jednu uspomenu koja me jako raznežila. Negde sam čula pesmu Mali slonovi od Bajage. I setila sam se, znači, znam tačno trenutak. Bajaga još nije snimio taj solo album. Već je, mislim, napustio Riblju čorbu. Solo album je bio u pripremi. Došao je kod nas da se vidi sa tatom i sedeo je u našoj trpezari, gde je tata u tom trenutku nešto postavio, neke klavijature i nešto, i nešto su oni prčkali. I onda je tata, naravno šalivši se, ne razumevši da sa decom ne možeš tako da se šališ, rekao, e, napravio vam Bajaga jednu stvar za vas dve, da vi pevate to kao u javnosti. I kao, ajde, Bajo odsviri, kao, i Bajaga odsvira Male slonove. I ja sećam, sam bila oduševljena tom pesmom. Naravno da stvar nije bila za nas, nego za Bajagu, ali meni je to bio, recimo, jako značajan moment da on nama odsvira to, i meni je to prelepa uspomena, da neko to kalibra kao što je Bajaga, koji je kasnije postao sve što je postao i pružio nam toliko toga umetnički, znaš, da sam imala priliku kao tako klinče da čujem to i da vidim to. S druge strane, onda, ne znam, recimo, i to mi je isto tužno i prelepa uspomena, snimanje jednog, da li su to poslednji album ili nije, nisam sigurna, ali poslednji Igra Leptira. Tata je bio producent jednog od tih albuma i ja sam dolazila na to snimanje i pokojni Neša Leptir. Znači, taj čovek, ja ne znam, ja jesam bila dete, ali ta vrsta energije i divote kojom je taj čovek zračio, mislim, mi kad bi dolazili, to bi bilo ludilo. On bi se zafrkavao, glumio, silazio iz zamišljene stepenice, iza miksete. Znači, prosto izvodio razne ono kerefeke koje su nas zabavljale i potpuno jedan predivan topao tip, čija me smrt jako kasnije pogodila, upravo zato što je moje iskustvo o njemu bilo da je prosto the best you can be, ono, takav tip. Što je najgore, mislim, eto, ne bih volao da iznosim te privatne neke detalje oko njegove smrti, ali on je mogao to da je
izbegne da je na vreme to regulisalo. Pa dobro, verujem da, ali, da mnoge smrti mogu da se izbegnu. Da, da, da. Nego on imao to saznanje, nego jednostavno nije želeo to da... Ali ne bitno. Nisam znala, da, to stvarno jeste privatno. Da, da, da. Zato što znam čoveka koji je sa njim svirao baš u bendu i onda, tako da, ali veliko ime. A reci mi što se tiče Zdravka Čolića, mnogi ljudi ne znaju da je pesma Kristina upravo posvećena tebi. Jeste, da, pa dobro, znaš šta, ja mislim da je tata prosto izabrao moje ime kao zgodno, jer sam da. Bila, ja mislim da sam sveže rođena bila tada kada je on napisao tu pesmu. Ali naravno da je meni to kroz detinjstvo i kroz moje tinejdžerske dane jako značilo i da su mi se udvarali momci svirajući mi tu pesmu i tako, baš sam bila ponosna. Ali sam generalno na tatu jako bila ponosna, baš u toj fazi kada je radio dosta Čolićevih albuma. Jer da se razumemo, mislim, to je ono pinnacle pop muzike u Jugoslaviji, znači... To što je tata napravio za Čolića, prosto, it doesn't get better than that u toj vrsti muzike. Najveća zvezda svih vremena. Jest, u staroj Jugoslavije. I prosto, znaš, za mene je to tada, ja se sećam, jako sam mala bila, treći razred, tipa rekreativna nastava na Tari, i mi imamo kao diskoteku i nama puste, tipa pusti modu. Eto, to se nije menjalo ni moj. I ja džuskam na rekreativnoj, i imam sve vreme taj osjećaj ponosa da je to moj tata pravio i da je, eto kao, eto, to je moj tata pravio. I sad, naravno, znaš, mislim, sa decom je to uvek teško, jer vrlo, upravo zbog tog istog tate smo Aleksandra i ja prošle, a više Aleksandra, a ja malo manje prošle, pa kao u osnovnoj školi sa decom. Jer, znaš, to je od toga da mi ono recitaciju za srpski ti je napisao tata, što se kasnije nastavlja u albume ti je napisao tata, jer pobogu, ja ne razumem samo, jer ovde žene ništa ne umeju da rade, jer srpska žena ne može ništa sama da napiše i sama da napravi i sama da isproducira. Mene to i dan danas fascinira. Ta vrsta kao, ma mora da joj je, zašto mora da joj je? Jer malo talentovanih žena na svetu, malo žena koje su nešto lepo uspjeli da naprave same, bez pomoći. Mislim, uopšte ne razumem koje... Takve stavove nikad nisam razumeo. I tu postoje jedna jako... mislim, nije toliko zabavna anegdota koliko je meni ostala u sećanju, a to je kad smo snimali naš prvi album, K2, u studiju Lucky Sound, kod Fute smo ga snimale, i Vlada Negovanović, veliki Vlada Negovanović, koji je i gitarista i snimatelj, jeste taj prvi album. Vlada Negovanović je bio snimatelj tog albuma. Zapravo, ja mislim da je Maksa njega zvao da bude producent, a da je onda Vlada negde na pola skapirao da sam ja prirodni producent tog albuma i samo bio u fazonu, ljudi, ja sam snimatelj ovog albuma, ti si producent ovog albuma. Uglavnom, imali smo situaciju gde sedimo za miksetom, oni i ja i radimo, i ulazi neki lik u studio. I oko, gde si Vlada, kao ne znam, i kao, šta kao, produciraš ove male, a? I on ga pogleda i kaže, ne, ona producira ove male. I znam da je ovaj čovjek bio u fazonu kao, možda u njenim snovima ili šta li. Ali sjećam se da mi je to ostalo kao upečatljiv utisak zašto je to toliko strašno da kao devojka od 21. godine koja ima dovoljno talenta, ima dovoljno naučenih stvari u životu i nekog iskustva muzičkog da može tako, mislim, po Bogu, pa napolju rade to sa 16, a ne sa 21. Tako da, da. Ali kažem, celo moje detinjstvo je bilo jedna riznica. I tvoja majka je tekstopisac. Jeste, da, mama je pisala predivne tekstove i žao mi je što ih nije napisala više za života. Mislim, jako rano je umrla sa 53. A koji su neki najpoznatiji? Pa Zlatni dan je možda nije najpoznatiji, ali najlepši tekst. To je moja majica najlepša pesma. Eto, vidiš. Mislim, to je pesma koja je bez spota jedna od onih legendarnih pesama koje same, ali potpuno same, nađu put do ljudi. I ja mislim da je to možda najveća pesma koju su mama i tata zajedno, mislim, tata komponovao, mama napisala tekst. I pored toga Ti si mi u krvi. Da. Recimo, to je isto onako jedna od tih baš, baš velikih. Jesi bila kad je izvodio onaj Ukrajinac u ovaj X Factor u ukrajinskom? Ili ja imam talent? Ma, znaš ti koliko je puta to prevedeno na razne jezike, izvođeno, naročito... On izvodio izvorno. A jel da? Ne znam to. Zato je to bilo šokantno. A jel da nisam znala? Ovi nisu čuli ljudi, ali bila je emocija ono jaka, ono kad je on izvodio, tako da... Nisam znala. Da, da. Zato je bilo zanimljivo, zato što je... A reci mi,
Kakav je utisak na tebe ostavio Zdravko i uopšte, aj da kažemo, to je legendarno kad si ih upoznala i tako to, ono... Pa vidi, mislim, meni su ti ljudi bili normalna pojava u mom životu, znaš, za mene. Neke. Mislim, za mene on nije, ni on ni bilo, mislim, ja sam bila zajebena Zdravko Čolića kad sam bila prackovolici, što je normalno, ovaj, tako da u tom smislu mi je jako značilo kad dođe kod nas, mislim... Ali generalno, znaš, ako tražiš neko starstruck iskustvo, nećeš ga naći, zato što odrastati u takvom domu podrazumeva da će ti dolaze ljudi i da su tebi ti ljudi skoro svakodnevna pojava. Tek retroaktivno sada sam ja zahvala na tome što sam, pre svega nisam zahvala na tome što sam poznavala te ljude, jer to ne znači puno. Ono što znači puno jeste odlaziti na ta snimanja i učiti posao u koji možeš da učiš najbolje posmatrajući upravo kako ga drugi ljudi rade. Tako da je meni to bilo najdragocenije iskustvo. A to sad da sam upoznala Čolu, Bajagu, Peru, Žiku, Lazu, to je mnogo manje važno u celoj toj priči. Znaš, bare meni, ne znam sad, možda bi nekom drugom bilo važnije, ali meni je to najvažnije. A kako ti iskustvo kad si bila sudija X-faktora? Ovaj, uopšte, eto, retko kad se desi, pratio sam te talente i sve, ovaj, recimo u Hrvatskoj, na primjer, nije slučaj to. Oni imaju Voice i posle toga oni te svoje pevače koji su nastupali u Voice-u mešaju sa poznatim pevačima i oni imaju neke kao A strana, B strana, muzičke emisije, ozbiljne emisije, gde onda ovi ne padaju u zaborav, kako bi rekao. Da. E, ovde je problem što, verujem da je veliki problem, naravno, ako neko i nije sam autor, pa ne može sam sebi da napravi, kako bi rekao, pesmu. Dobro, da, sigurno mora da pravi dobre izbore, ali, mislim, generalno je to iskustvo bilo jako stresno, jer takav projekat u Srbiji, ako nema baš ono top notch ljude koji su iza scene, bude stresno za ljude koji su na sceni, pre svega, te učesnike, i bude stresno za ljude koji rade kao žiri. Ali, ja sam... Mislim, ja imam nepresušnu energiju kada radim nešto što volim. I ja sam jako želala da budem sudija X Faktora i taj cilj sam ostvarila. Ono što je bilo, naravno, teško u svemu tome je bilo što sam često radila i posao koji nije bio moj, u smislu radila styling za te momke ili za te devojke koje su bile moje grupe, što sam kopala, nalazila kostime, uvežbavala s njima stvari, znači ti u stranim produkcijama te vrste imaš vokalne koučove koji kao rade sa pripremaju nastupe vokalno sa ljudima, koreografi pripremaju ovo i tako dalje. Znači, mnogo mi je vremena oduzimalo jer ja ne umem da pustim da to propadne, znači ja sam morala da se angažujem i želela sam da se angažujem i jedva sam viđala rođeno dete, mislim, dok sam radila X Faktor, toliko je strašno bilo. Ali s druge strane, uvek bih ponovila to iskustvo, zato što, pre svega, ja sam pre toga bila jako nagledana X Faktora i mislim da sam donela pravi duh po kom je X Faktor poznat u taj X Faktor, što u tom trenutku nije moglo baš skroz da se kaže za ostatak žirija, jer oni nisu gledali X Faktor. Mm-hmm. I njima nije bilo baš najjasnije u početku moje ponašanje, mislim da je to bilo prilično vidljivo u prvim epizodama. Jer su oni zamišljali da ja ulazim u nekakve lične konflikte, da ja nešto izazivam ljude, što je bila potpuna smejurija, zato što prosto znam koja je vrsta šova i takođe imam svoj karakter koji je iskren po prirodi i nemam razloga da kalkulišem sa bilo čime. Tako da, i bilo čime. Tako da, vrlo je bilo teško u početku jer su me tabloidi opet čerečili, uvlačili u neke konflikte nepostojeće sa koleginicom, kolegom ovim, koleginicom ovom. To je loš deo te priče. To meni ne prija, mene to ne interesuje. Mene su zanimala ta deca, da mi napravimo što bolje, da to bude super. I stvarno sam dala sve od sebe da bude tako. Nažalost, mislim da je na samom finalu doktore monitoring uništio načisto i da su, mislim, katastrofalno su pevali na kraju. Eto, posle celog takmičenja gde su stvarno bili fenomenalni, to se desilo, ali sam sigurna da čak i da nisu, da bi svakako pobednik bio isti, što sam ja, jel, i predvidela u X Faktoru, naišavši na veliki šok mog kolege koji je bio u fazonu nemoj tako da pričaš, nije lepo da ti sad prognoziraš, a ja sam bila u fazonu ne baš je lepo da prognoziram, Daniel Kamekoski će da pobedi. I on ga je dobio, naravno, pošto je on bio mnogo veća zvezda od mene u tom žiriju, on ga je dobio u svojoj grupi.
Ali ja sam dobila satisfakciju toga da sam prva naglas rekla ko će da pobedi. Da. A možda i pomogla tome da pobedi na taj način, ali on je stvarno bio najkompletniji ovaj izvođač u tom. Meni je bila gošća Tamara Milanović, ona je bila druga. Jeste, Tamara je bila fenomenalna. Ona je sad očekuje i dete. Videla sam, da. Da, i pričao sam i sa njom. Ona živi čas u Beogradu, čas u Kataru i pa ona je, mislim, sa njene, eto, to je neko njeno gledište, ona je to ispričala, sad mogu ja da prepričam, ali mislim, neću ja sad da prepričam, ljudi će i pogledati, ne znam koji njoj je bio mentor, da li Kiki ili ne znam šta, ona je rekla kao da se baš nije zauzeo, baš što za nju, ono, kao posle da je napiše neku pesmu ili nešto, ne znam šta, pošto ona nije autorka u principu, tako da, mada ona, i ona razmišlja više na engleski. To nije zadatak mentora, to je zadatak produkcije X Faktora. Ili produkcije koja radi X Faktor zapravo. I neću mnogo da idem u detalje, ali svakako to se neslavno završilo u produkcijskom smislu i mnogi ljudi su ostali bez novca i tako priče sam čula. Ništa ne tvrdim ja, ali čula sam priče. Tako da je dobro da smo uopšte mi to uspeli da privedemo kraju i da se to izvelo uspešno do kraja. Šta je posle bilo, nažalost je to standardna priča kod nas, da posle tih takmičenja se ništa ne desi. Svi se izgubili. I to je strašno, zato što bi morao da postoji ugovor za album, morao bi neko da brine o tome da to ima nekog smisla. Daniel Kamekoski je sam gradio posle karijeru, znam da je išao na Euroviziju, ali ni on nije izgradio nešto zašto bi danas mogli da kažemo da je značajna karijera, nažalost, zato što je dečko stvarno bio... Ali dobro, jedno je to pevanje na, kako bi rekao, tih kavera i to, mislim, kako... Jeste, upravo treba izgraditi karijeru, autorski ili svoj pečat kao izvođač, a da biraš prave pesme za sebe. Znači, treba umeti, izabrati, ili ako ne umeš, da ti neko vodi karijeru, ko ume. Nažalost, to kod nas izgleda nije čest slučaj, ali... Ali evo, kad gledamo strane, isto nije u strani, nije baš čest primer da neko uspe. Jedini primer, ono, baš da je neko uspeo, je Jennifer Hudson, koja nije ni pobedila u Idolu, ali ona je osvojila Oscara posle. Nije jedini One Direction, ne bismo imali da nije bilo, bilo X Faktora. Dobro, Leona Lewis. Ne mislim jedini, nego najveći primjer. Da, James Arthur. Da. Ima tu, mislim, ima primjera, nisu toliko česti, ali su mnogo češći nego kod nas. Kod nas prosto nema primjera. Da, da. Pa dobro, naravno, zato što je to veće i tržište. Jeste. Ja sam inače, mislim, meni je omiljeni X Faktor bio baš te godine pre nego što smo mi radili, kada je James Arthur pobedio. Znači, to sam gledala sa takvim žarom. Ja sam toliko uživala u tom X Faktoru. I američki i engleski te godine su bili savršeni. U američkom je pobedila devojčica od 13-14 godina. Carly Rose Simon, ne mogu se setiti kako se zvala. Ali to je bilo neverovatno, taj talent. I mnogo mi je žao što ništa nije napravila posle. Ona bukvalno ništa nije uradila. A ja nisam nikad videla takvo stvorenje, neverovatno, sa neverovatnim pevačkim talentom. A James Arthur, naravno, James Arthur je i mene i mog Daniela tada oduvao potpuno. Znači, taj čovjek je bio u X Faktoru 7 puta bolji nego što je bio posle. Mislim, to je ono što je čudno, što nije... Okej, uspešno je on karijeru napravio, da se razumemo. Ali nikad više nije ništa otpevao kako je pevao u tom X Faktoru. Njegova rendition, kako se zove pesma, jao Bože, Mary J. Blige, Drama. Znači, to je bilo... Znači, taj čovek je bol kroz taj glas izbacivao, ono, dušu celu ispljune u tom pevanju te pesme. To je neverovatno bilo potpuno. I omiljeni žiri, mislim, Gary Barlow, koji je bio moj potpuni idol u tom žiriju, jer je upravo predstavljao vrednosti za koje se ja i sama borim. Ono, podrška talentu, podrška radu, baš onako, što manje estradnog, a što više iskrenog i podržavajuće komentara da tu decu izvede na pravu stranu, na pravi put. Mislim da je to stvarno bio onako uspešan događaj. A što se tiče, da kažemo, novih izvođača, pa i u Švedskoj, pa i generalno, da li imaš ti neke svoje sad favorite, da su se pojavili neke pop-rock zvezde, aj tako da kažemo? Jo, znaš šta, jedina osoba koja mene čuva od potpune učmalosti u tom smislu je moje dete, pošto ona ima 14 godina i sama je počela da se bavi muzikom sad, tako da ja kroz nju ne samo da čujem nove stvari, nego čujem i stare stvari koje nikad nisam čula, jer ona ima toliko širok muzički ukus i toliko njen spektar zadire ono u razne dekade i u razne obskurne za mene bendove,
koje nikad nisam čula, koji imaju fantastične pesme. Tako da ona dođe ono i otkrije pesmu iz... Ja pitan šta ti je to, kaže, neki bend iz 90-ih. Reku, kako se zovu, tako i tako. U životu nisam čula za njih. Super stvar. Tako da moje dete mene drži nekako up to date što se tiče nove muzike. Moram da priznam da, jel, matora kakva sam, negde od novije muzike meni je omiljeni žanr, ajde da kažemo da bi bio možda ovaj koji sam napravila maloj nađi, mladoj nađi, ne maloj nađi, a to je neka ta singer-songwriter Amerikana. Mislim, to Olivia Rodrigo je odličan primjer, jer stvarno je odlična. Moja Tara je jako voli i ja zapravo je nisam ni slušala dok nisam čula Tarinu obradu, pa bilo u zonu ubre, što je dobra ta stvar, šta je to, i onda sam i počela slušam. Ja lično sam, recimo, potpuno otkinula na novi album, joj Bože, Charlie Puth-a. Znači, Charlie Puth je napravio album, tom prilikom se meni, znači, Charlie Puth je uspio da napravi album na kom živi alter ego, na kog će svaka žena koja sluša te tekstove da otkine, a Charlie Puth je vrlo nedopadljiv meni na sve moguće načine, od toga kako se ponaša u javnosti, kako priča, do toga kako izgleda, mada mi izgled nikad nije bio previše bitan. Prosto nije dopadljiv, ali to što je napravio na tom albumu je da se zaljubiš, u smislu kako su te pesme dobre. Ima jednu pesmu koja je totalno 80s, znači ono, imam 14 godina kad je slušam, bukvalno. I on je užasno talentovan, koliko se ja sećam, on je valjda Berkeley završio, tako da, mislim, to je ogroman, ogroman talent, ali se bojim da upravo ta ličnost njegova će da spreči bilo kakav veći svetski uspeh. A koje ti je mišljenje o Weekendu? Ovo što je on radio sa Fatsom? Nisam ga aktivno slušala nikada, da. Znači nisam svesno ono pustila sebi Weekendovu pesmu. Mislim da je tu bilo jako dobrih stvari. Dosta onako se oslanjalo na ranog Michael Jacksona u jednom periodu, što mi se i svidelo, pa posle mi se malo manje svidelo kad se više nije oslanjalo na to. Ali generalno mene, u tom smislu mene industrija na taj način, sve što odiše industrijom, to me uvek odbije. Tako da... Više voliš underground i to. Ne, nije. Mislim, ja i underground pišanja i žuga. ne volim underground, nego prosto počelo je da mi smeta. Kao što, recimo, ne mogu da slušam novu Beyoncé. Nema šanse. Znači, ja nisam preslušala taj album jer ja znam da ga neću voleti. Ja sam čula single i vidim šta je to i to nije za mene muzika uopšte. Iako sam obožavala razne prethodne stvari koje je Beyoncé radila. Ali se dešava to, ja sam primetila generalno, naročito sa pevačicama, a i često i sa pevačima, da izgrade fantastičnu karijeru prepunu jako dobrih, kvalitetnih pesama, pop pesama u srži, koje sad imaju ovaj ili onaj stil, malo više na soul, malo više na rock, malo više na ovo, malo više na ono. Ali se dešava da izgrade takvu karijeru i da onda u želji da zauvek ostanu mladi, počnu da rade stvari koje više ne nose taj pečat ogromne kreativnosti, ogromnog kvaliteta, pa na kraju krajeva i prijemčivosti te muzike. Jer dobra pesma pobeđuje uvek. Ono što god da radiš, dobra pesma je pobednik, makar bila za klavirom, za gitarom, za ukuleleom, dobra pesma je dobra pesma. I mislim, prosto ne volim kad ljudi jure trendove i jure, kao što ne volim i kad jure mladost koju više nemaju, pa se ono unište lice, mislim, raznim glupostima. Prosto ja sam negde osoba koja voli prirodnost na taj način. Ja volim muziku koja je iskrena, koja je otvorena, pa vrlo često i jednostavna, mislim, i možda je nekim ljudima, mislim, ne možda, sigurno nekim ljudima ta muzika ljigava, ali meni bude lepo, meni ona komunicira sa mojim emocijama i to je to. A inače nisam pomenula, najomiljeniji bend svih vremena moj u životu je Kings of Convenience, to su Norvežani duo. Da, Vujec. Jest. Znači, to šta ti ljudi imaju... Nastupali su već u Beogradu. Nastupali? Da. Sad sam pomešao, da, prošle godine. Bila sam i na tom koncertu, nećeš verovati, a bila sam i na švedskom. Ja sam 10 ili 13 godina pokušavala njih da dovedem u Beograd. I nisam uspela. I na kraju sam ih prvi put videla u Stokholmu. I na moje oduševljenje uspela sam da se upoznam sa jednim od njih. Mislim, sa obojicom, ali jedan od njih je ostavio značajan utisak na mene, baš ovde u Beogradu, posle koncerta. I stajali smo ispred Doma sindikata 3 sata i onda smo na kraju zajedno otpevali jednu od mojih omiljenih pesama tog benda.
I to je iskustvo potpuno surrealno koje će me držati, ja mislim, do kraja života. Šta su oni, nisu Norvežani? Norvežani, da, Norvežani iz Bergena. Ma Drugada isto zanimljiv band iz Norveške, ne znam. Nisam, znam za njih, ali ih nisam Silvert slušala. Silvert, pevač je strašan, mislim, ono... Norvežani imaju jako, oni kad, kad uspeju, onda izbace fantastične talente i vrlo specijalne ljude. I evo, kad ih već pominjemo, jedan od mojih prijatelja iz mladosti, vrlo rane mladosti, inače moj ujka živi na severu Norveške, pa sam tako i upoznala čoveka, je norveški kantautor i kompozitor Espen Lind, koji je umeđu vremenu uspeo u svetu i onda se vratio u Norvešku i sada je već godinama član žirija Voice-a, a inače je autor pesama kao što su Irreplaceable od Beyoncé, Drive-By i Hey Soul Sister od Train. Znači, čovek ne može biti uspešniji, ogroman talenat, a ja ga pamtim kao, dobro, ja sam bila smrtno zaljubljena u njega sa 15, 16, 17, ne znam ja koliko sam imala. Ove, i kako i ne bi, mislim, ono, kosa do dupeta, plave oči i talenat do bola. Tako da, ove, on je stvarno bio neverovatan lik i ja sam tad prvi put se susrela, recimo, sa nekim ko ima 19 godina, ko je toliko talentovan i ko ima ambiciju uz taj talenat. Znači, taj čovjek je radio, neverovatno je mnogo radio. On je išao na časove vokalne tehnike, on je vežbao, on je spremao te pesme, on je... Znači, to je bilo ludilo. Je bio u bendu tada, frontman benda i jedan od kompozitora, ali sam ja već tad videla da je to čovjek koji zna kuda ide i spreman je da žrtvuje sve da bi tamo stigao, ne u smislu gaženja preko leševa, nego teškog rada. I stvarno je to i uradio i uspeo i evo ga sad... živi negde dole ispod Osla na obali, mislim, ono, preuspešan, verovatno bogat. I ja sam ga pitala, u kontaktu smo stalno, i ja ga pitam, rekao, dobro, što si se vratio, živo me zanima, mislim, znaš, ko odeš, napraviš toliki uspeh sa svojim pesmama, i potpuno sam razumela, u stvari, on je imao jedan jedini ispravan odgovor na tako nešto, a to je da se on razočarao zapravo šta je ta industrija. Da prosto to, mislim, kao dok je imao elana i energije da pravi te pesme i da veruje da to makes a difference, radio je to i onda je prosto jednog dana bio u fazonu, meni se ovo u stvari ne sviđa, ja ovo u stvari neću, ja hoću nešto drugo. I otišao nazad kući i uživa u Norveškoj, u Voice-u, pravi pesme, svira s nekim drugim mlađim ljudima, peva, izvodi, komponuje u svom studiju. Znači, jedna predivna priča, ono... malo liči na alhemičara, koji je dosta onako prezrena knjiga od starijih, ali u mladosti se čita i guta ono kad imaš neke snove na početku. Ove, liči na alhemičara u smislu da je našao ono što je tražio kad je došao kući, mislim, što je, eto, vrlo čest slučaj, mislim, da čovek nauči tako što obiđe pun krug. Ali, da, ali kažem, Kings of Convenience... Da, za mene nema više od toga. Kako sam ih raskočio, ne znam, zato što su mi pričali band, ničim izazvan da su im omiljeni band i da, pošto su oni živjeli u Finskoj, dvojica, mislim, igrali su u Odbojku pa su živjeli tamo i onda su mi pričali o Finskoj i rekli su između ostalog da im to omiljeni band i najbolji koncert na kome su bili. Ne, to je, ko se zaljubi u Kings of Convenience, taj čovek bude deo nečeg jako specijalnog. Znači, to je, ta muzika, niko, ni jedan band i ni jedna pesma u životu nije bila toliko deo tkanja mog života i mojih iskustava i mojih poslednjih, koliko, 13 godina ili koliko ih već pratim, toliko duboko urezani u život sa mnom, moj život. Tako da ja toplo preporučujem svima koji nisu slušali da ih slušaju i da ih poslušaju zapravo da vide da li im se sviđa, jer... Mene oni podsećaju najviše na Simona i Garfunkela. To je prva asocijacija. Zapravo imaju jednu jedinu pesmu koja jako podseća na njih. A dvoje su. Da, i mislim da je ona i rađena tako da podseća na njih. Ali ove druge pesme, naravno, osim što je u pitanju dvojac za akustičnim gitarama, suštinski nemaju mnogo veze. Čak više imam utisak da imaju uticaj iz Brazila i brazilske muzike, recimo, i te neke latino gitarske muzike akustične nego Simon & Garfunkel, ali stvarno sentiment predivan. Dok, recimo, druga umetnica u kojoj sam se jedno vreme jako divila zbog albuma koji je bio vrlo specijalan, Melody Gardot, koju sam pomenula u kontekstu Vinicola Jute, koji je svirao na albumima, ona me je toliko smrtno razočarala posle tog jednog albuma, drugog, ja mislim, po redu, čini mi se, My One and Only Thrill, koji je bio remek delo potpuno, na svaki način, tekstualno, muzičko, atmosfersko, na sve načine.
i da bi posle pravila albume koji su prosto lišeni svake suštine koju je taj album imao, za razliku od drugih. I ne samo to, otišla sam na njen koncert u Stokholmu i to je bilo najgore muzičke iskustvo koje sam ikad doživjela, iz prostog razloga što je žena organizovala koncert na kom nije odsvirala ni jednu pesmu sa prethodnih albuma. Bez da je rekla, ovo je specijalno koncert koji će se baviti isključivo novim albumom, nego je to izgledalo vrlo, moram reći, patetično, jer je tako bilo, zato što utisak koji se stekao u sred tog koncerta je da se ona zaljubila u klavijaturistu i da su oni onda njih dvoje zajedno napravili neki album i da ona ceo koncert promoviše svog klavijaturistu i njegove pesme i njegova dela i kako je on genijalan. I svi mi koji smo došli da slušamo Melody Gardot koju volimo od ranije smo bili do te mere ružno neispoštovani da sam ja bila na ivici, u prvom redu sam sedela, znači nos mi je bio na bini. Divna lokacija, cirkus se zove u Stokholmu. Znači, na ivici sam bila da viknem ua, jer sam toliko frapirana bila nepoštovanjem koje je ukazano publici koja je tu sedela. E sad, okej, fine. Bila je u Stokholmu dal godinu ili dve pre toga, već je svirala te stare pesme, ali mislim, šta to znači? Da. Sigurno ljudi ne dolaze, mislim, drugo je kad izreklamiraš specijalan koncert, recimo Kings of Convenience, sada imaju specijalan koncert u aprilu, dva zapravo, u Kopenhagenu, na koji nas troje idemo. Zašto? Zato što imaju side A koncert i side B koncert, a side B su stvari koje nikada nisu svirali na koncertima i nikada ih ne sviraju. I to će za sladokusce, kao što smo mi, biti, znači, najvažnija stvar ikada. Tako da mi idemo na koncert jer to mora da se čuje i vidi. Tako a da... meni je možda najbolja pesma koju sam čuo u posljednjih, da kažem, 10 godina, da je nastala, mislim, u posljednjih 10 godina, Israel Nash, Rain Plane. To je Captain Fantastic, ovaj sa Viggo Mortensen, gde je on hippie porodica. Okay. Kao, okay. Pa ovaj, liči dosta na Pink Floyd, pomešano sa Neil Youngom, ta pesma. Mm-hmm. Onako, baš je vrlo... A nova je? Pa mislim, sad više i nije nova, ali dobro, da. Kažem, u posljednjih 10 godina, pošto kad je taj film izašao, eto, to tad je ta pesma. Wow. Tako da, ovaj... Ali nisam vidio posle da Israel Nash nešto slično te snage uradi. Ja nisam ni čula za njega, ali eto, viš koliko ima, mislim, realno živimo u vremenu hiperprodukcije. Ali isto tako dobra strana toga je što prosto stalno je na dva klika od tebe neka potpuna genijalnost koju možda ne bi nikad otkrio da nisi kliknuo. Tako da eto, tako moje dete otkriva novu muziku. Pa ako se ne varam, i onaj Lucius Band, ili kako se zove, onaj dvojec američki, one dve žene što pevaju izuzetno i pritom ima taj band koji je prepevao neku njihovu pesmu, pa je ispao još bolje, iz Dubrovnika, band Graham ili tako nešto se zove. Sad sam možda pogrešio njihov naziv, ali znam da im je pevač, nažalost, preminuo, bio je izuzetan pevač. Ono, gledao sam Led Zeppelin peva kao ovaj, mislim, ono, kao original, mislim da je ovaj. I Index je odlično pevao. Ali imali su oni i svoje, naravno, pesme. Tako da, vrlo interesantno i pevaju tamo, mislim, baš lepa atmosfera u Dubrovniku, pevaju to na nekom brdašcu i onda kad su Floyde krenuli, ja rekao, šta je ovo, znači, ono, ko original da su, ono, bukvalno, ono, nevjerovatno, imam na YouTube, tako da... A vidi, ima, kažem ti, ima mnogo, mnogo, mnogo dobrih stvari. Slobodno. Ja sam, recimo, kad sam otišao u Stockholm, po uzoru na moju ćerku, kako ona otkriva muziku, tako sam i ja otkrila, recimo, tipa koji se zove Rye X. Mislim, nikad pre toga nisam čula za njega. I to sam se zaljubila isključivo u live izvođenje sa briselskom filharmonijom. On čovjek uopšte nije iz Belgije. Imao je koncert u Briselu i svirao je sa briselskom filharmonijom. I nešto je mene... To je muzika kakvu ranije nisam slušala. U smislu, ja čak ne umem ni da joj nađem žanr. To je neka tako ambientalna, atmosferska. A opet ima popa tu... u osnovi, jer ipak je prijemčivo za uši, relativno komercijalno, možeš da zapamtiš posle par slušanja. Znači, on me oduvao tim live koncertom u Briselu. Onda sam tada otkrila i Cigarettes After Sex. Dobro, da, to je... Koji isto potpuno do te mere specijalan zvuk imaju i tebi se to ili svidi ili ne svidi. Meni se jako svidio, mom čovjeku recimo se ne sviđa uopšte. A recimo i moje dete otkrilo skoro taj bend i ona isto u fazonu, jo, što je dobro. Mislim, stvarno ima novih stvari koje čovjek može da nađe
I divno je što zapravo, znaš, ako imaš prilike da budeš blizu nekog grada gde ti ljudi dolaze, super je imati priliku da odeš da čuješ. Interesantno je bilo u prošloj dekadi, da li to sad prošlo, pa možda više nije ni prošla dekada, ali ona, da kažemo, između 2005. i između 2010. da se pojavilo niz, da kažem, ženskih vokala koji posle nisu ništa značajno uradilo, mislim, iz razno raznih okolnosti, Duffy, Melanie Fiona, onda ona Nataša, sad ne znam kako se... Bedingfield. Da, eto to. Onda, mislim, bilo ih, sad ne nabravim, baš sam gledao, ono, to mi... Ono... Jeste, upravo si, ceo taj talas je nestao potpuno. Josh Stone, ovej... do ono još se pojavio, Da, jest, interesantno, šteta. Da. Mislim, neke od njih su bile jako, jako kvalitetne. Pa najviše su uspjeli iz te... Nažalost, da kažemo, pokojna Amy Winehouse i Adele od tih, da kažem, pevačica koja se pojavila u tom. Ali, znaš šta, Adele je nekako prešla u neki, ona je prešla u household name, što bi se reklo. Sad je to već mnogo veće od tog početka. Mada sam ja volala njen početak jako, jako mi se to sviđalo. Ali to se dešava ponekad, mislim, evo ti odličan primjer Coldplay. Da. Znači, prvi album Coldplay mene i dalje je fantastičan. I pazi, ja ne mogu kao pop muzičar da ne kažem da su ti ljudi napravili fantastične pesme, fantastičnu karijeru, ali postoji nešto u svemu tome, uprkos stvarno neospornom talentu, pre svega Chris Martina i kompozitorskom talentu, nešto industrijsko u tom crossoveru koji su oni napravili, što mi malo smeta. Zato što, ne znam, prosto je... Mislim, ovo je strašno reći, ali možda su suviše uspešni za tu vrstu benda i onda to pređe u nešto sasvim, neku drugu priču. Ali recimo, da, Coldplay, prvi album, seča vena potpuno, sa fantastične pesme, ali stvarno su Parachutes, fantastične. Parachutes, da. I kasnije su imali i dobrih pesama, ali nikad tako na taj način. A to je za ovu atmosferu, kiša neka, nedeljno popodne. Jeste, da. Posebno za Englesku, verovatno je to ono idealno, mislim, tako da. Da, tamo ono... je stalno kiša. Da. Tako da, odlično. Jeste. Pa mislim, evo, u muzici kad se priča, sad možemo da kopamo do preksutra šta sve ima i šta nas oduševljava i meni, muzika je čarobna, mislim, u tom smislu. Meni je interesantno bilo, eto, recimo, za Frušante, koji je sa Peppersima, da kažemo, stvario, eto, ali on je, na primjer, bio ta vrsta umetnika koji uopšte nije želeo tu slavu koju su oni doživjeli, njemu je to toliko teško palo. Čekaj, koji je to član benda? Da, Frušante, pa on je... On je onaj... John Frušante, pa najjači... Smeđ, ne, ili onaj... Dugokosi, pa da, znam na kog misliš. Šta je svirao, bas? Ne, on je... Gitaru? Bas je svirao Flea, a on je gitaru. A, Flea je bas, a on je gitaru, okej. Da. I šta je on uradio dalje? Pa ništa, on je vratio se sad u Peppers-e, ali u jednom trenutku on je se durio, to je ovaj pisao u autobiografiji, Anthony Kiedis, kao on je hteo da ono, čita filozofe, da on kaže previše smo popularni, nisam... A, pravi rocker. Da, tako da on je bio taj... Kapiram. Da, taj veran početak. Da. Ali njega, ta njegova sviranja, mislim, mnogi smatraju njega kao nekog, da ne kažem naslednika Hendrixa, ali ono, on je žestok baš, ono, mislim, tako da... A viš, meni je interesantno, ja se setila skoro benda, joj Bože, sramota me koliko sam matura, ničeg ne mogu se setim, Faith No More. Setila sam se zapravo one stvari gde, onog najvećeg hita, gde je bio onaj deo sa repom. Aha. Ne, Epic. Znači, toga sam se setila. Da, pesmanični Peppers, dosta. Da, ali to je potpuno, mislim, super je fazon, super je stvari, mislim, oni su bili odličan band. Yes. I ne znam da li uopšte rade, više ne rade, verovatno. Pa ne, ali oni imaju veliku povezanost sa našim narodom, jer su napravili, ne znam da znaš, onaj njihov gitarista ili basista, Bill je napravio rakiju koja se zove Jebiga. Jao, pročitala sam to negde, tako je. I jao smo Jurije. Da. I uopšte on pričao, mislim da sam spominjao već u podcastima, nešto smo se dotakli, Faith No More, ne znam kojih je spomenuo, koji je jedan od omiljenih bendova. I da je baš on išao tako po gajbama raznih svojih fanova iz Srbije i kao svako je imao neku dobru dedinu. Tamo ili ovde? Ovde. A on je bio ovde bio, aha. Pa da, kad su nastupali dođe i onda je pevao, našu neku pesmu je pevao na Exitu, pevač Michael, Mike Patton. Tako da, on je, kaže, uvek su imali neku dobru dedinu rakiju, kao i onda je meni došlo da ja napravim, kaže, isto. Tako da... Eto veze. Da. Gde drugo, no u Raki. Da. Ali eto, sad nismo se dotakli te, da kažemo, najaktuelnije teme, a to je sad će bude ta pesma za Euroviziju. I
ti si, dakle, napisala tekst Mladoj Nađi. Nije tekst, kompoziciju, molim te. Znači, ja nisam tekstopisac, ja sam kompozitor i tekstopisac. Dakle. Ovaj, ne, zajedno sa Timom Gozdenom Englezom, ovaj, producentom pesme takođe, sam napisala pesmu za Nađu, koju sam našla preko Facebooka. Ovaj, eto, vidiš, Facebook je izvor mnogih radosti, osim ovaj, ovih ružnih stvari, takođe može da bude izvor velike... koristi u životu, korisnih stvari, ne koristi financijske, nego korisnih stvari, a eto, uspela sam da nađem talenat kao što je Nađa ovaj, na Facebooku i preko Facebooka. Tražila sam prosto mlade neafirmisane izvođače se prijave upravo za ovo, za pesmu za Euroviziju, da im napišem pesmu. Nađa se prijavila, 17 godina, nije mi baš bilo jasno da li je to po propozicijama ili nije, te sam je držala na tankom ledu jedno mesec dana dok sam ja... Da. Slušala druge kandidate, gledala starije, da li ima neko stariji, da li ima neko bolji. I onda sam shvatila, čekaj bre, šta bolji, daj da se raspitam ja da li ovo dete može da ide, jer to 17 godina i takav glas stvarno me oduvala. Plus svira gitaru, prosto svira i klavir. Čestitam, ne komponuje, ali hvala, hvala. Ne komponuje, ali verujem da će i to doći, ide u muzičku školu. Jedno jako, jako, mislim, predivna devojka sa vrlo, vrlo jakim umetničkim pečatom svojim. I verujem da to ljudi koji čuju pesmu osete kada je čuju. Ja vrlo često sam nailazila u svojoj karijeri kad radim za druge na reakcije tipa kao mi bi radila si ti ovo otpevala ili zvuči kao K2 ili zvuči kao ti ili zvuči kao Aleksandra. Uvek nešto kao neka, kao eto, loša imitacija vas dve. Mislim, što me uvek naravno nerviralo jer nismo mi izmislile taj stil. Mislim, peva ga toliko ljudi širom sveta. Ali ovaj, za Nađu to niko nije rekao i to mi je jako drago jer Nađa ima svoj stil i zato sam je izvala, mislim, zato što ima prelep, ja to zovem baršunast glas, možda to nije pravi izraz za njen glas, ali i kristalan i baršunast u isto vreme i neverovatnu sposobnost da prenese jako, jako lepo emociju kroz svoje pevanje. Ja sam za ovu pesmu bila do te mere inspirisana da je uradim time što je to bilo za Nađu i time što je Tim Gozden bio pored mene, čijoj produkciji se divim od prošlog leta, jer sam ga upoznala na jednom kompozitorskom kampu za pesme za Eurosong, koji se odvio blizu Brisela. I nisam imala priliku na tom kampu da budem u timu sa njim, nego sam bila u nekim drugim kompozitorskim timovima, ali na tom kao listening partyu na kraju su pesme koje on radio bile za 3 klase bolje od svega ostalog na kampu. I smiješna je to priča, baš sam danas u nekom intervju pisala to, kako je nama bilo suđeno zapravo da sarađujemo, jer ja sam posle kampa jako želela da radim sa njim, ali nisam znala kako, pošto ja mislim da on nema društvene mreže uopšte. I onda sam odustala od te zamisli i kontaktirala jednog drugog kompozitora sa kampa, koji mi je isto zvučao super. I rekla mu, slušaj, ja bih volao da nešto sarađujemo. On je bio u fazonu, pa dobro, jer imaš neki povod. I ja sam rekla, evo, ima povod, otvoren je konkurs, rekao, za srpsku pesmu za Euroviziju do novembra. Rekao, to još uvek važi, ajde da se organizujemo, važi, važi. I krenemo nas dvoje da vrtimo, gde ćemo, kako ćemo, da li ćemo u Stokholm, da li ćemo u Beograd, ko će da bude pevač, kad ćemo, ja nađem u međuvremenu Nađu. I on u nekom trenutku kaže, mislim da je bila super ideja da učestvuje i Tim Gozden. I ja kao, molim? Dobro, super, ja ono u sebi mislim, fantastično. I šta se dešava, kupljene karte za mene da idem u London, pa u Norwich gde živi Tim. Ono, treba da dođe i ovaj čovek preko kog to sve ide, Tristan, od kog je krenulo. I ovaj, u ponoć pred moj let... javlja se Tristan i kaže, ja moram da otkažem, ja imam neke privatne probleme i ja ne mogu da dođem. I sad ja u panici da će i Tim da mi otkaže i da neću ni da će mi propasti karta i da ništa nema od cele priče, međutim Tim ne otkaže. I pitao me, Tim, hoćeš da zovemo još nekoga kao trećeg? Ja sam u fazonu, nema nikakve potrebe, rekao, we'll be just fine. I onda sam otišla u Norwich, u kom sam dobila jedan od najvećih napada astme od kad imam astmu, pošto, znači, ta magla i to, ta kiša i sve nije mi baš prijelo. Tako da sam demo za pesmu otpevala pod jakim napadom astme, ne znam kako sam uspela. Ali, znači, mi smo napravili tu pesmu i to je jedan od tih magičnih trenutaka u mom životu, kada sam, dok sam pravila to i dok je ovaj tekst izlazio i sve to zajedno i ta produkcija koju je on tako lepo uradio i tako primereno za žanr koji radimo i za Euroviziju, čini mi se takođe, jer ne znam koliko ljudi primećuju, ali ta pesma ima
jednu uzlaznu putanju koja je jako diskretna, a jako lepa, nije što je moja, ali stvarno ima. Znači, krene od jako intimne emocije i skroz do poslednjeg refrena naraste, jer konstantno raste ritam sekcija, konstantno raste taj ritam, konstantno raste harmonska potpora. Pojavljaju se meni omiljeni trenutak, recimo, koji jesam ja smislila, ali nije mi zato omiljen, pojavljuje se marš na Dobošu u drugoj polovini druge strofe, koji je potpuno neočekivan i meni unese, dok je slušam, neverovatno uzbuđenje. Sad više ne, pošto slušam milioniti put. Ali hoću da kažem, ima toliko detalja na koje sam u toj pesmi strašno ponosna i koji ne bi bili takvi da nismo nas dvoje seli zajedno da to iskomponujemo. Tako da, u tom smislu mislim da smo imali jednu izuzetno uspešnu saradnju. Ponosna sam na to što, eto, jedan Englez će da ima jednu od pesama na našem domaćem takmičenju. I ja mislim da je on već kupio kartu, on želi da dođe za finale, ako uđemo naravno, za ja polufinale neće doći, ali jako je sretan i uzbuđen i ne pati od onih fora što mi mislimo da strance boli uvo. Da. On je u fazonu fenomenalno, divno, ja mu šaljem snimke sa proba, kako teče animacija, kako nam teku pripreme, on je sav presrećan, tako da mislim da ako dođe da će biti jako zabavno, već će sigurno i da ga pitaju nešto tamo u green roomu i bit će vrlo, vrlo veselo, jer ono onako izgleda ko neki ono predobar i precakan engleski ono, čova. Potpuno je fenomenalan i Nađa ga mnogo voli jer je fantastičan producent. Nađa je kasnije došla, znači Nađa je pesmu otpevala tek u Stockholmu, kada je pesma već primljena na takmičenje. I tad smo se prvi put i upoznali zapravo. Znači, ovo je bilo prilično rizično, da, sve zajedno. Ali ja sam poznati risk taker i ne samo to, nego verujem u instinkt sobstveni po tom pitanju. Jer Ne, u redu je. Sve zavisi naravno od sagovornika. Imali smo podcasti od po 3 sata. Onda mogu da nastavim. Boga mi, moj bi najduže trajao kad bi me pustili da pričam, što sam sigurna da su svi već primetili. Pa te sam kažem, eto, meni je recimo baka, ne mogu kažem veliki fan Eurovizije, ali prati Euroviziju otkad postoji praktično. Ja, ono, pa da, i onda eto, gledali smo te, slušali smo te pesme i da se ja pripremim naravno i za podcast. Mogu reći, meni je lično omiljena ta tvoja pesma. Pa baš mi je milo. I ima još nekoliko pesama koje su okej. Okay, ali ove ostale nekako mi nisu za Euroviziju. To baš baka kaže, šta je s ovim ljudima, znači pripremaju se za Euroviziju i onda naprave neku pesmu, ali ona isto ima nešto ustanovljeno u glavi kako bi trebalo da bude pesma za Euroviziju i onda ona kaže... Znaš, ja mislim, to je jedna vrsta stava koju možeš da imaš u odnosu na tu priču, ali ja lično, ja mislim da je najvažnija stvar svake godine izabrati ono što se nekako istakne kao najbolje u kompletu. Da. Pesma, nastup, izvođač, harizma, talenat, sve zajedno. Ja bih uvek bila za to da biramo nešto što nam je kao svima zajedno pa ova je nesumnjivo najbolja pesma. Da. Šta god, koji žanr, šta god u smislu da li je evrovizijska, nije evrovizijska, koga boli uvo, ako je najbolja od ovih koje imamo, naš zadatak je da pošaljemo najbolju. Tako je. Kako će da prođe? I tu mogu da kažem koga boli uvo, jer nije najveći cilj na svetu da prođemo fenomenalno na Euroviziji. Cilj je da predstavimo našu zemlju u što boljem svetlu, da se ta pesma dopadne ljudima i da prosto ono, za promenu nakon svega o nama neko priča nešto lepo. Mislim, što stvarno bi bilo lepo. Da. Tako da ja u tom smislu nisam zagovornik toga da po svaku cenu moramo da šaljamo nešto što će dobro da se plasira. Nevažno je, važno je da ljudi lepo reaguju na to i tu je kraj priče, a nama je važno da znamo da smo izabrali nešto što je najbolje. Pa verovatno ni Lordi sa onom rokačinom nisu očekivali da će da pobede. Ali eto, zanimljivo je to za Skandinaviju uopšte, da li oni zaista izgleda dobro pričaju engleski jezik, jer kao maternji, znači. Da, probijaju se izuzetno, evo ja gledam po glumcima, režiserima, znači Lars von Trier, pre toga Bergman, pa onda, mislim, onda imamo Mads Mikkelsena koji je glavni maltene glumac sad u Hollywoodu, pa mislim... Kao ovaj mali sin... Stellan. Da, njih četvora što ima. Jeste, pa da. Što je glumio mu Ćale u Černobilu seriji, tako da... Ti si mlad, njegov Ćale je glumio u Breaking the Waves, tako se kaže, a ne u Černobilu. Breaking the Waves i Lars von Trier. Jeste, da.
I yes. tu je ova, na, ne Naomi, nego ova... E, ona, da, znam iz... Watson se preziva, Emily Watson, je li to? Ne, ne, misliš na nju. A, misliš na nju, aha, ne, ja sam mislila, misliš na Naomi Rapaco ili kako se zove, ona je isto nešto iz Skandinavije, ja mislim. Ona je u Millenniumu. Jeste, upravo. Ne, ne, jaku industriju, imaju odlične serije, recimo. Da, ja sam gledala seriju u kojoj sam se načisto zaljubila u Švedskoj. Nažalost, druga sezona mi nije legla, ali prva sezona, znači, naročito ženama preporučujem, zove se Love and Anarchy, to jest šele kog anarki. I onako, ljupko, za razbibirku žensku, a mislim, naravno, i muškarci, why not? Ali, super. Ali eto, da, možda je to jedan od razloga što stvarno pričaju dobro engleski i onda kao, eto, to im je, da kažem, olakšavajuća okolnost da se probiju i posao. Tamo i deca jako dobro već, od malih nogu baš dobro govore engleski. A šta bi preporučila sad kad bi neko otišao da, ono, u goste u Švedsku, da, mislim, kao turista, šta da pogleda, šta da... Pa znaš kako, ja sam malo suvoparna u tom smislu. Meni je bilo vrlo važno da svoje dete odvedem u ABBA muzej. Mislim, znaš, ko o čemu baba u štipcima. Tako da od svih tih kulturnih stvari za uzdizanje, ja sam ipak izabrala ABBA muzej, izabrala sam muzej za scensku umetnost, koji mi se jako dopao. I bili smo u još nekoliko, ima nešto što se zove, jo Bože, kako se zove, Artipelago. To je muzej u arhipelagu. Koji ima razne vrste umetnosti i napolju i unutra da se vide. Postoje i vikendski muzej, taj mi se dopao. A Tara i Daniel su, dok sam ja bila zauzeta i radila, išli da obiđu nordijski muzej i, ja mislim, istorijski muzej. Tako da su, jaki su i muzeji, super su i muzeji, ali ABBA muzej je vrlo specijalno iskustvo, moram priznati. Naravno, Leti je tu i čuveni... Joj, Bože, šta je meni danas? Znači, koncentracija nula. Dešava se. Grana Lund, Bože, ne, zašto mi se mešaju mi se jezici? Da, znači, pričam srpski, već dve nedelje nisam progovorila ni švedski, ni engleski. Pa ja sam umarao na engleskom dva imena sad. Ja sam se zimetio, vidim, tako da. Hoće to da se uglavi ovi sve, pa, sve ispomeš. Da, Emily Watts, mislim, izvinjam se, mislim se Emily Watts zove glumica, ne Watson. Da. Emily Watson je ova iz Harry Pottera, čini mi se. Ja isto mislim, da. Ali Grana Lund je zabavni park njihov koji leti, radi, vrlo interesantan. Naravno, predivna je plovidba arhipelagom, bilo šta da se reši da se obiđe brodićima po arhipelagu je mnogo lepo. Jel, ako njih u muzeju onaj brod, onaj čuveni što je... Jeste, Vasa koji je potonuo tipa posle 30 metara, Bože, što je to smešna priča, ja sam umrla. Znači, kao veliki ratnici idu, šalju brod i kao brod, tjunj, mnogo smešno. Ali, super, mislim, vidi, najlepša stvar je da se ode u Stockholm na leto i da se šeta. Znači, tamo gde god da zađeš, a da spada u neki širi centar grada, je prelepo. Potpuno prelepo. Ljudi su pozitivni, opušteni. U tom nekom, ajde da kažemo, u tim vrstama krajeva grada gde ima kafići i restorana, to je stalno puno. Puno ljudi, puno zabave. Kako im je hrana? Hrana, vidi, to je, naši se dosta bune za njihovu hranu. Ja nemam problem s njihovom hranom. Nije gurmanluk veliki, nego je onako jedna fina, balansirana, ukusna hrana. Naravno, specijalitet ćufte u sosu, sa sosom, sa džemom od ribizli sa strane, to im je nacionalno jelo glavno. Ali generalno ja volim njihovu hranu i drugo, oni toliko zdravo jedu i toliko zdravo žive, da smo Daniel i ja stvarno sramotno suprotni od toga. I mislim, ja stvarno se nadam da će mi doći iz dupe to glavu da moram da počnem se bavim sportom, makar pod stare dane, jer mislim da je važno naravno i zbog Tare i kao dobar uzor, ako već nisam do sad. A drugo, prosto kad živiš u takvom okruženju, nekako je normalno da i ti počneš sa time i da jedeš zdravije. I ja se stvarno jako trudim, iako se ne vidi, ali da, jako se trudim i tamo je lakše to i raditi. A još jedno pitanje imam samo vezano za posao. Da li ti je teško, pošto si ti umetnica, pa sad se baviš nečim što, pa ne znam sad koliko ima veze sa umetnošću, ali nikakve. I onda da li ti se nekad ono dešava, jao, sad bi nešto, da, kao, nešto. Pobegla bi, ono... Jako se ne dešava se. Slušaj, da ti kažem, stvar stoji ovako. Ja sam strašno srećna što imam posao, strašno srećna što možemo da živimo od tog posla, strašno srećna što sam našla posao koji nije težak fizički rad,
dosadan, jako, ajde da kažemo, jako, jako stresan ili bilo što slično. Znači, posao koji ja radim je lep utoliko što najveći deo mog posla je briga o ljudima. I ja sam čovek, I'm a people person, što bi rekli, i meni to leži. Deo koji mi ne leži je, naravno, onaj koji slabo umetnicima leži, a to je baš taj tanani osjećaj za organizaciju, za efikasnost, za procese poslovne i tako to. To je meni i dalje, jeste, to je meni i dalje vrlo neprirodno da se time bavim i to me umara, recimo, jako. Međutim, vidi, u svemu nađe čovjek balans. Znači, ja u ljudima koje zavolim u te dve firme u kojima sam radila i radim sada u drugoj, ljudi mene zavole, jesam ovakva kakva sam, njima to prija, ja sam za njih stvorena da budem office manager, iako znaju da sam muzičar i da su kao super pesme sve, ali ti si nama naša office mama i to je to. Tako da u tom smislu postoji balans. Znači, prosto ono što mi ne prija nadoknadim onim što mi prija, to su ljudi, to je komunikacija s ljudima, to je pružanje njima da to mesto gde mi radimo bude super prijatno, super friendly, da mogu da mi se obrate za bilo što im treba i to je to. Znam da verovatno ljudima odavde sad zvuči čudno kad ja to pričam, ali to je moj posao i mislim tako izgleda i ja ga volim na svoj način. A da li ima frustracije što ponekad bude teško i što to nije moje prirodno zanimanje i što se ne bavim sve vreme muzikom? Da, ali da se razumemo. Znači, moj razvojni put nije gotov. Ja sam tamo 3,5 godine. Znači, moj nije plan da ostanem office manager do kraja života. Znači, ja se pomeram. Malim koracima se pomeram ka svom željenom životu. U smislu, počinjem da se bavim muzikom ponovo. Napravila sam veliku pauzu. Pandemija mi nije pomogla u smislu energije. Jako nisam bila inspirisana da išta radim u tom smislu. Ali evo, bila sam na tom kampu, onda sam posle toga napravila inicijativu s jednim kompozitorom, pa s drugim kompozitorom, pa sad ovo, pa ću vjerojatno ponovo da odem na isti kamp sledeće godine. Znači, prosto krećem da radim stvari, da se mrdam u tom pravcu, a onog časa kad budem bila u toj situaciji da ne moram da radim ovaj posao, nego da mogu, recimo, da osnujem taj čuveni hor od koga je sve krenulo, pa da na taj način zarađujem neku ekstra lovu, a da usput, to jest ne usput, nego kao glavno, sarađujem s kompozitorima, idem na kampove i trudim se da moje pesme nađu dom na albumima raznim širom sveta. To je cilj i to je suština. Na kraju krajeva ti radiš taj posao, uložiš u svoje neke ideje, kao što sam radio neke druge poslove, da bi ono, ako i nemaju veze sa novinarstvom, mi nije leglo i onda to uložim u ovu svoju ideju. Vidi, ja iskreno stvarno mislim i svaki dan bi to rekla svog života, da je to poštenija varijanta nego da čovek proda dušu đavolu i da u okviru svog posla radi grozne stvari, sve pod krinkom, pa ja moram da bi ne znam šta. Ne moraš, znači možda nosiš džakove, brate, ako moraš, ako mora da se preživi, ima drugih stvari koje možeš da radiš. Ali integritet je nešto što postoji, što treba se čuva, ali naravno, nažalost, to sam baš danas u tom intervju pominjala, pitali su me šta mislim o ostalim pesmama i sad ima super, mislim ima vrlo svežih pristupa pesama, ima nekih koji mi se jako dopadaju kao taj Egret, super zvuči, ima nekih modernih dance pesama sa forom, znači ima prosto dosta svežine se pojavilo, nije onako učmalo ko ranije što je bilo. Ali s druge strane isto tako, znaš, postoji uvek deo, naročito tužno što su to mladi ljudi, deo koji kalkuliše i to se čuje. I čuje se kalkulacija i čuje se da je neko nešto pravio da bi to prošlo i jer naša publika voli ovo ili voli ono. Ili pravi senzaciju sa nastupom. Pa da, znaš, mislim, prosto čuje se. I onda, znaš, dođeš u situaciju da shvatiš da ta deca odrastaju u društvu koje je kalkulaciju usvojilo kao način funkcionisanja. Jer se sve radi sada. E kao, ako se prodam ovome, onda ću dobiti ovoliko love i to je super i onda ću ja moći ovo i ono. Mislim, sve se svodi sad na tu vrstu trange-frange biznisa i muzika, nažalost, pati zbog toga. Zato što kažem, imaš dece, ja odmah provalim, recimo, ko je to uradio. Odmah provalim izvođača koji voli da sluša isključivo, recimo, stranu muziku i onda uzme i otpeva nešto što je potpuno suprotno od tog žanra, sasvim nema dodirne tačke nikakve. To se vrlo jasno vidi.
jer vidiš koji imidž fura, šta mu se sviđa, kako izgleda. Jasno možeš da proceniš šta bi u stvari taj dečko ili devojčica voleli da pevaju, a ne pevaju. Eto, to je tuga, mislim, toga što nam je politika uradila društvu u ovom, da klinci odrastaju u tom okruženju i da smatraju to potpuno normalnim. Da. Oni verovatno mene s druge strane gledaju kao budalu neku matoru, koja vidi ova napravila pesmu koja neće da pobedi, na primjer, ili tako neki potpuno drugu perspektivu imaju potpuno. Da, mislim, ali dobro, nismo... eto, viš, ima i zlatnih primjera kao što je Nađa, koja je... Pa dobro, ima stvarno, i to dete stvarno jeste zlatni primjer u tom smislu, jer ona muziku voli iskrenim žarom i bavit će se njom, makar to bio samo hobi, u smislu, ja stvarno ne znam u ovoj zemlji kako će dalje da teče bavljanje muzikom i koliko će tu da ima egzistencijalnih teškoća ako se ljudi bave muzikom, ali se stvarno nadam da će da i da oživi i da bude bolje, eto, barem muzika, ako ne sve zajedno. Evo, apropo tvoje karijere, nedavno sam gledao dokumentarac o Tini Turner, pa ona je napravila zapravo karijeru najjaču u srednjim 40-im i posle. Ona je bila u bendu i posle, ja sam to uopšte nisam ni razmišljao na taj način, ali stvari, ona je zapravo krenula. U tim godinama. Pa vidi, da ti kažem nešto, evo, skoro sam imala prekjuče status na LinkedInu i razgovaram sa svojom najboljom drugaricom od kada sam došla, nedostaje mi puno, pa puno pričamo. Vidi, moje iskustvo 40-ih, a ja imam sad već 48, boga mi, što nije malo, je fenomenalno. Znači, ja sam u fazonu, evo, mama mi nije živa, pa ne mogu da je pitam, pobogu, što mi nisi rekla da su 40-te ovako prokleto dobre? Okej, naravno, stari se, zaboravlja se, fizički nismo pokretni koliko, nismo toliko jaki, nismo toliko sve, ali to, ne znam kako je muškarcima, ali to što žena pronađe u 40-im, ona pronađe sebe napokon. Znači, ti napokon slegneš u svoju ličnost koju si sve vreme tražio, istraživo, da li sam ovo, da li sam ono, da li bi vamo, da li bi tamo, gde je moj put, kuda ja idem, koje su to moje šine u koje ja treba da uđem. I onda dođeš u 40. i to potpuno samo ovako, samo se slegne i ti legneš na te šine i onda samo ideš svojim putem i prvi put ideš svojim putem osjećajući, hej, ovo sam ja, sa svim manama, vrlinama, debela, mršava, pričljiva, ćutljiva, nekomunikativna, šta god da jesi, ti sebe zavoliš u tim godinama, napokon je se pomiriš sa time. To sam ja, idemo vuda, snovi su mi ovakvi, ovamo sam krenula, okej, da, nemam više elan 20-godišnje devojke, nemam više dobar izgled 30-godišnje žene, ali imam mnoge druge stvari i ja sam iskreno. Znači, ja sam u svojim 40-im korake koje sam ja preduzela, ponosna sam. Ponosna sam i zadovoljna i sretna žena jer sam ostvarena u tom smislu da sam imala neke snove i da sam pošla za njima. I to je jedino što mene zanima. Naravno, u svemu tome me najviše zanima da svoje dete izvedem na pravi put, da joj pružim predivno detinjstvo i mladost, da joj pružim šansu da izgradi sebi dobar život, što mislim da sam je pružila prelaskom u Švedsku. Ali kažem, nismo mi umrli ako imamo 48 godina, nije život gotov. Produžio se životni vek i to je sad praktično polovina. Jeste. Moj odnos prema tome je takav da, okej, nisam ostvarila šta sam htjela do sad. A ko me sprečava sad to da uradim ili šta me sprečava? Ne sprečava me ništa. Tako da ja maksimalnu energiju ulažem da i pored tog 9-5 posla nalazim načine da otputujem na kamp, da sarađujem s ljudima, da šaljem pesme na sve moguće konkurse za Euroviziju u Evropi. Pa proći će nekad, neće samo u Srbiji da prođe zauvek. Valjda ću još negde nekada prođe, mislim. Prosto ne treba odustajati i mislim da je najvažnije da čovek ima prosto svoje snove i svoje ciljeve, jer ja sam bez snova niko, ništa. Ja ne mogu da živim bez toga. Meni kad bi uzeli snove i ciljeve, ja bi se samo ovako... u sebe bi utonula, bukvalno. Tako da ja bez toga ne mogu da funkcionišem i dokle god to imam, ja sam živa i mrdam i idem napred. Ti si napisala i knjigu, je li tako? Jesam. Jesam, da, eto, i to je potpuno suluda stvar koju sam uspela da uradim. Ali i to je bila isto tako fiks ideje. Kao i taj Vinikula Juta, kao i ta Švedska, sve su to kao fiks ideje dok ih ne ostvarimo. Onda odjednom i ne deluju više tako ludo ljudima kao što su delovala na početku. Tako da, napisala sam knjigu koja, boga mi,
rasprodala sad već sve i više nema. Gotovo, da. Isto koji ugovor i nema više tiraža, ali razmišljam da prosto možda samo na Kindlu objavim za ljude koji nisu čitali, a koji bi voleli. Ovaj, tako da ću možda i time da se pozabavim u budućnosti. A što se tiče nekog daljeg pisanja, mislim, ja u principu radim stvari onda kada ih osetim. Ja sad hoću napišem knjigu i ja napišem knjigu. Ja sad hoću se preselim u Švedsku, preselim se u Švedsku. Hoću na album, napravim album. Znači, ako dođe ikad trenutak da ja poželim da napišem još jednu i da ja imam šta da kažem, ja ću to da uradim. Ako ne, neću više nikad to uraditi. I to je ono kad me pitaju ljudi za bavljanje muzikom, a često me pitaju u zadnje vreme. Zašto ne komponuješ, zašto ne pišeš, jao, daj nam nešto novo, mi toliko žudimo, mi, ljudi koji vole moju muziku. I ja im prosto kažem, ljudi, doći će kad treba da dođe, jer ja ne želim. Znači, postoji jedan određen broj umetnika kojima se ceo život divim, koji dođu u stare godine i počnu da prave gluposti. Počnu da pa ne znam da li on, ali svejedno, i glumaca, i umetnika koji stvaraju, kantautora, mislim, koji počnu da prave pesme koje prosto više nije to taj nivo kvaliteta. Ja ne želim. Znači, ja nemam tu varijantu da budem umetnik koji je u panici od starosti i od prolaznosti. Što? Bolje je da prođem zapamćena kao super kantautor ili duo K2 ili solo album ili U nebranom grožđu ili pisac knjige ili office manager na kraju krajeva, nego da radim po svaku cenu i da to bude sve gore i gore i gore i gore, jer ja više nemam šta da dam. Tako. Znači, ja sam poslednjih godina, znači ja sam, ja mislim, poslednju pesmu napisala negde u sred pandemije, a pre toga nisam godinama napisala pesmu. Osim to nešto kao za strano tržište, što sam htela nešto da pokušam da se probijam i da sarađujem s drugim ljudima. Znači, ja sam napravila jednu ogromnu pauzu i koliko god ona meni bila neprirodna, jer je to moja glavna profesija i moj voljeni posao u životu, isto tako su se moje baterije kreativne napunile i ja sada mogu ponosno da kažem, ja sam posle x godina napravila pesmu kojom se podjednako ponosim kao, ne znam, čarobnim pre 11 godina ili kao ajmo u život pre 27, nećete verovati. Tako da, znaš, nema potrebe da ja pravim hiperprodukciju svoje muzike. Kad imam zašto, kad imam šta da kažem, to će biti rečeno. Iskreno, meni najviše treba dobar motiv. Kao što, evo, baš ova prilika. Eto, takmičenje za Euroviziju. Divna nova pevačica koju nismo čuli pre, koja predivno nosi celu tu pesmu. Znači, šta ćeš bolji motiv od toga? E, kad imam tu vrstu motiva ili saradnja s nekim talentovanim, ja sam u stanju planine da pomerim. I to je onda vreme kada ja najbolje stvaram i napišem svoje najbolje tekstove. Ovaj tekst na koji sam suštinski jako ponosna, jer mislim da je stvarno vešto sam ga uradila, čak i mene iznenadilo, jer ja srpske tekstove obično mnogo teže pišem nego na engleskom i treba mi mnogo duže vreme da ih napišem. I sešani koje radiš sa stranim kompozitorima traju jedan jedini dan da se sve završi. Da se otpeva, napiše pre toga, napiše tekst, kompletira sve, produkcija. Znači, ja sam se tresla kako ću ovo da izvedem ovo, jer znala sam da hoću napišem vrlo bitan tekst, bitna je priča u ovoj pesmi za Nađu. Međutim, to je nekako i samo i izletelo i samo išlo sve bolje i bolje i na kraju sam stvarno prezadovoljna tim tekstom, a da ne pričam o tome kakve komentare dobijam ljudi koji slušaju pesmu, pa čak i muškaraca koji retko kad reaguju na te moje kao ljubavne, srceparajuće ove tekstove. Ovog puta mi se javljaju muškarci masovno sa pričom, jao, kako je divno, kako me ganulo, vratilo me kroz vreme, bla, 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 bla. Ali ja stalno pričam, ja primećujem, nijedan ne primećujem, primetim da recimo konkurenti ili zlobnici hoće da kažu kao, pa dobro, to je kao tinejdžerska pesmica. Mislim, čekaj bre, stani, devojka ima 17 godina. Ako smatraš to činjenicu da peva tekst koji govori o prvom slamanju srca tinejdžerskom pesmicom, fajn, onda je tinejdžerska pesmica. Ali oni zaboravljaju da je pre svega ovo pesma, nije ovo neka dečija pesma, ovo je pesma. Drugo, zaboravljaju da je pisala žena od 48 godina. Znači, način na koji je ovaj tekst ispričan ima jednu zrelost koju, da je pisala tinejdžerka, to ne bi bilo tako opisano. Tako da, ta priča o tome da to je kao, ja, baš je slatka tinejdžerska pesmica, sve je to super, ali nemojmo biti zlobni u tom smislu. Znači, na ovu pesmu mnogo više reaguju zreli ljudi nego klinci. I tako će i da bude. I ja i na zrele ljude računam u tom glasanju da će oni da budu u fazonu, jao, ono, napokon
pristojno dete u gomili nekih ono neprikladnih ponašanja, oblačenja i sličnih stvari, da ne pričamo o tekstovima, mislim, i to se dešava, nažalost. Znači, jedno normalno, pristojno dete koje gaji svoj talenat, koje voli muziku, bavi se njom iskreno, i jedna pesma koja govori o istinitim emocijama koje svako doživi u svom životu. Eto, to je negde kompletirana ta priča. I eto, znaš, kad me pitaju, jer ako nije valjda da očekuješ pobedu. Pa ja, što, nekad je najbolje pesma. ne kažem to ti kažeš i hvala ti. Ali ne, kažem, pod jedan ja se uvek nadam. Mislim, ja sve radim sa nadom da će biti najbolje što može da bude. Ja bih jako volela da odem u Liverpool ove godine. Ja inače jako volim Englesku. I eto, baš simbolično, zato što je tim ko kompozitor pesme, mislim da bi bilo jako zabavno da odemo sa njim i sa mnom tamo. S druge strane, potpuno razumem da ovakva pesma može da iznenadi na oba načina. Ili će da pukne neopevano, ili će da prođe mnogo bolje nego što se iko nadao. Ne verujem da će da bude tu neke zlatne sredine, možda i to moguće, nemam pojma. Ali eto, kažem, ja se uvek nadam i naravno da bih volela. I bilo bi mi jako drago, pre svega bi mi bilo drago da znam da su silni ljudi toliko odreagovali na pesmu da osete potrebu da doprinesu na taj način. Jer te poruke meni ne znače odlazak u Liverpool, ali nije to suština. Suština je da su ti ljudi toliko zavoleli to i toliko odreagovali da budu u fazonu, ja moram ovo, ja hoću da glasam za ovo. E, tu leži lepota toga, ali kažem, mislim, već što se mene tiče, već smo pobedile time kakve smo reakcije dobile i za mene je to moja lična pobeda i Nađina pobeda i timova pobeda i meni je iskreno to dovoljno. Da li ću se razočaram ako ne pobedimo? Pa malkice, uvek se nada čovek, ali nije da sad sam u fazonu, mi smo pobedili i to je to. Mislim, ne, nikad čovek ne zna šta će ljudima se svidi, ko će da ima najbolji nastup, šta će tu najjači utisak da ostaje. To stvarno ne znam ni ja, iako sam čula ne sve, ali većinu pesama. Znam od prilike, znaš, ono, šta ostavlja sad neki bolji utisak, ali isto to ništa ne znači dok ne vidiš. Kristina, želim ti puno sreće u daljem radu. Mnogo ti hvala na ovom razgovoru. Hvala tebi, verujem da retko imaš goste koji ovoliko brbljaju kao ja. Ne, stvarno mi je bilo vrlo prijatno, tako da... E, drago mi je. I saznao sam mnogi stvari o Švedskoj, o muzici uopšte, tako i da... I o mom životu. I o tom životu, naravno. Jeste, da, nadam se da nisam rekla ništa što će da završi u tabloidima ili neprikladno, ali Bože moj, očigledno... Ne znam koliko oni prate ovo, tako da... Da, mislim, pazi, očigledno sam, ja sam sad obeležena kao tabloidna ličnost, tako da ne bi me čudilo da nešto završi, ali Bože moj, mislim, to je njihov izbor, moji izbori su da budem to što jesam i da to sledim skoro slepo, tako da drago mi je ako si ti to prepoznao i zbog toga me pozvao i nadam se da ću doći još koji put. Hvala ti. Gledamo se nadalje.